Poštovani gledaoci televizije Dević, dobro vam jutro i dobrodošli u jutarnji program Prozor Srbije. Evo ponedeljak je, nadam se da ste se malo odmorili, evo i vreme nekako nam ide na ruku, otoplilo je i nadam se da će sve toplije biti. Meteorolozi kažu da već od utorka da će biti mnogo, mnogo toplije. Šta da kažem za vreme vikenda? Pa ništa se nije posebno dogodilo, vidim da stranke su se usko mešale, svi nešto čekaju u vazduhu kao vide neku svoju šansu pred ove izbore, nadamo se da će biti ovaj početak godine vruć, ali kako su svi najavili, kaže, bit će kampanja prljava, bit će tu iznošenje prljavog veša i ko zna šta, samo da se u javnosti stvori negativna slika kod svoje konkurencije. No, to da prepustimo vremenu i ovoj predizbornoj kampanji, a mi ćemo danas da radimo normalno svoj posao, gledaoci i mi zajedno da napravimo jednu sliku Srbije. Doduše, nećemo moći imati potpunu sliku, ali evo za sada televizija Kuršumlija je tu da prenese ovo što mi odavde emitujemo i da zajednički pokušamo da obiđemo neka mesta gde, čini mi se, niko ne odlazi sem nas. I evo, odmah imamo na početku i jednog gledalca. Halo! Dobro jutro! Dobro jutro! To rano rani? Jeste, ceo dan drema! E, tako. Šta je? Znači, samo kako dremaju neki ljudi u Srbiji, ali ja sam, recimo, pre neko veče prolazio kroz centar grada, to je kod doma jedna, oni koji su u Beogradu bili, znaju, to je zadnja stanica od autobusa 27, tačno na 10 metara od stanice 27, to je početne stanice, postoji neka govornica, tu kod govornice sam vidio čovjek i stavio neke stvari i legao da spava, razumete, na sred ulice po nekoj hladnoći, znate kakvi su ovih dana bile temperature i tako dalje i tako dalje. Pročitam sinoć vest u novinama, da ne mine, bilo koje novine, svi su preneli da je čovjek ostao od 40 godina bez posla i da je na groblju izgoreo i tako dalje, jer je beskućnik i što je znači. Onda sam slušao vesti na RTS-u gde su pominjali beskućnike i tako dalje, tako dalje. Kaže, na nivou Srbije ima 18.000 lica koje su bez doma, ako sam dobro zapamtio brojku. Dobro, Beograd na svu sreću ima neko svratište koje je toliko... Samo sekund, nisam izvršio izlaganje. Da se ja pitan, kakva je to slika Srbije, što ste vi malo pre rekli, ili kakva smo mi to država, ili bolje rečeno ne država, i kakva je ovo vlada, to jest ne vlada, kad dopušta da ima jednog jedinog čoveka, govorim čoveka, ne psa, nego čoveka, koji je prinuđen zbog neke svoje situacije, kakva god ona bila, da on nema neki prostor da će da bude, da mu ne pada kiša ili sneg na glavu, da ne duva vetar i tako dalje, da će imati nešto da kažem, drugim rečima, beskućni. A da, šta je sa onih 60.000 i više ljudi koji su obespravljeni i koji su ostali bez igde ičega, ostali bez posla, bez plate, država im nije izmirila svoje obaveze, šta ćemo sa njima? Su potencijalni beskućnici. Da. Da je to. Znači, ova država je u stanju jedino da napravi od stanovništva beskućnike. Razumete? Ono što sam ja možda i ranije pričao na neki drugi način, ako vi ostanete bez posla, ne svojom krivicom, i ako vam se povećavaju računi, a smanjuju prihodi, eto vama, ne vama kao vama jednom, nego svima nama gomila problema. Znate, je to nas gomila, da kažem, beskućnika. Na ovu temu beskućnika možda sam trebao i ranije da pričam, kad sam išao na području Mostarske petlje, pa da se tamo, da kažem, ispod autoputa neki prolazi i tako dalje i tako dalje. Tu sam vidio isto gde su, da kažem, neki kartoni, neki ljudi bili i tako dalje i tako dalje, ispod tih mostova.
I da li će ova naša, i sad ja postavljam pitanje, da će ova naša država ikad postati prava država, da taj broj beskućnika svede, kako se zove, na nulu, jer koliko vidimo u Srbiji, kako ja razumem, ili sam možda pogrešno razumao, mi imamo više prihvatilište za pse nego, da kažem, nekih socijalnih tih stanova, baraka, garsonjera ili nazovite kako god hoćete. Nekom mom shvatanju ne bi trebalo, ako država hoće da bude država, da dopusti da postoji ni jedan čovek, bilo koje vere ili nacije, da je beskućnik i tako dalje. Da, u Srbiji ne sme niko da bude gladan, mislim i da spava ispod mosta, to je činjenica. Mi smo mala zemlja i toliko imamo hrane da ne bi trebalo da niko gladuje u ovoj našoj zemlji, samo treba da se lepo organizujemo. Ja sam malo razgovarao na tu temu i sa evo, našim poljoprivrednicima u ovim našim selima, pa svi kaže da li bi svakog dana jedno jaje, ne znam, kilo krompira, luka ili šta ja znam, ali to treba neko da organizuje i da se to donese na jedno mesto, a da se onda distribuira po nekom logičnom redu, a ne onako stihijski ad hoc, tako da ne padne to u neke tuđe ruke i da se prikupljena roba sutra ne nađe na pijaci. Da, naravno, znači ja sam samo htio da napomenem, onaj početak moje priče, ona autobuska stanica linije 27, tada je bila spojna temperatura negde minus 8 ili 10 stepeni. Pitam naše slušalce, koji slušaju preko radija i gledalce, koji vas gledaju preko televizije, da li može neko da zamisli da celu noć provedete na otvorenom na minus 10 ili minus 12, koliko je ovih noći bila. I ne samo tih noći, pa nekome godine života tako provede. Da. Znači, ne samo ta jedna noć što sam ja vidio tako dalje, nego ljudi godinama provede. Evo, nametnuli ste jednu temu, što kažu, od ponedeljka, nažalost, crnu temu. Znate šta meni žao čovjeka, kako pišu novine, u 40. godini je ostao bez posla, a zbog toga što je ostao bez posla, ostao i bez doma, eto sad ostao i bez života. Pa eto, vidite. Hvala što ste se javili, a nadam se da će ova tema danas da bude dominantna, jer u svakom gradu imamo takve slučajeve. Vi znate da narodne kuhinje u mnogim gradovima ne rade, da lokalne samouprave nisu bile u stanju. Ja se plašim, izvinite što vam upadam u reč, ja se plašim da će takve slučajeve biti sve više i više. Jasno. Hvala još jednom što ste se javili. Hvala vam. Prijatno, prijatno, prijatno. Narodne kuhinje, evo baš što se Palanke tiče, ovde smo imali 200 ljudi na kazanu, od toga 120 praktično svakodnevno, međutim, odavno je to poremećeno i lokalna samouprava nije bila u stanju da izgura i da uplati i onaj minimum što je bila obavezna, tako da ta kuhinja praktično više i ne funkcioniše. Halo? Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro, dobar dan. Ovde je Jovan Negovan Dolovo. Gde ste vi? Poštovanje, gospodine Travica. Gde, takođe. Nismo se čuli odavno. Nismo, nismo. Šta ima novo? Pa bio je Neša kod mene. Aha. Petak. A, šta kaže? Pa doveo i neke ljude iz Leskovca. Kaže da se dole vidite dobro. Da, dole se vidimo super. Od Svilajnca pa na dole. Ovde kod nas je potpuno onako medijski mrak. Nemamo nijednu televiziju. Ukinuli su signal najslobodnije narodne televizije, Dević, na Avali, tako da... Jeste. Potpuno mraku. Ranije smo imali taj studio B, B92, televiziju Pančevo. Sve je pod okupacijom. Da, da, da. Evamo, zaista... I verovatno će to trajati sve do izbora. Ništa realno, i sve je to našminkano, ovo što puštaju. Možda malo javni servis se popravio. Od kad je Vujošević, direktor, malo se popravio, ali ni on ne se mnogo diskorači ili ga finansiraju. Da, šta ima novo? Pa, razgovarali smo sa Nešom, nešto ćemo preduzeti. Ovaj profesor je na savjetovanju na Zlatiboru, a ovaj drugih kolega
je na savjetovanju farmera na Tari. A, na Tari, aha. Da, tako da, rekao sam krajem nedelje, ja sam već napravio nacrt u tezama za agrarni program, ali kad obavimo konsultacije sa profesorom i kolegama farmerima koji će doneti najnovije vesti, vjerovatno će imati novosti neke. Da. Tako da ćemo napravit ćemo mi neki agrarni program i vjerovatno ćemo se usaglasiti da vidimo šta možemo da uradimo. Međutim, Neša mi nije doneo Maršalov plan, on je samo pričao o tome. Ja sam slušao ono što je Petković pričao o delom. Da. Slobo Petković kad je bio kod vas, ono još kad smo imali signal, kad je to bilo jesenas ovde. Da, pa bio je u dva navrata, da. Da. Slušao sam, naročito mi je ovako bilo, njegov odgovor mi je bio ovako iskren. Kada je čovjek, vi ste ga pitali, a kako to, taj program vaš, deluje u narodu, on je rekao, ljudi to gledaju kao bajku. Pa to... Da li je to tako, baš, nisam vidio taj Maršalov plan, dostavit će mi Neša kasnije da usaglasimo, jednostavno mora to da se usaglasi. On kaže da je to urađeno u okvirima, a da mi treba da siđemo, znači, do svakog poljoprivrednika, znači, da mi našim merama, znači, treba da dotaknemo te poljoprivrednike, znači, koji su glavni agrarni akteri. Nažalost, ova država u našim saopštenjima, kao što smo vam dostavljali, imali ste prilike, ja mislim da dobijete i ono krajem godine. Jeste. Gde smo naveli da je prošle godine država zavila u crno seljake što se tiče državnih mera, posticaja i odnose uopšte. Država jednostavno ne poštuje zakone kada treba da isplati nešto poljoprivrednicima, ne poštuje sopstvene zakone u vezi zakona o posticajima, recimo niti agrarni budžet bio na nivou 5%, niti su subvencije isplaćene. Pa do današnjeg dana prošlogodišnje subvencije za 250.000 poljoprivrednih gazdinstava nije isplaćeno. Zamislite, od 330.000 koliko je registrano, 250.000 još uvek nisu dobili subvencije za prošlu godinu. Evo, javio nam se čovjek pre nekoliko dana, 20 bikova, ne znam šta, kada je već treći put mu, on pošalje sve registrovano, sve, i svaki put mu nešto kao treba da se doda još ovo ono i stalno mu nešto vraćaju. Stalno odlažu i stalno odlažu. Evo, ja sam bio, meni lično ministarka obećala na poslednjem sednici saveta 1. decembra da će za 15 dana biti isplaćene sve subvencije. Da. Prošlo 15. decembra nema ništa, prošla godina nema ništa. Glamočić je isto obećao nešto iz tamo kabineta premijera. Vidjet ćemo, ne znam, mislim, ne verujemo više ništa ili se ništa ne ostvaruje, što god obećaju, što god kažu, nema ništa od toga. Mene, prosto me je sramote što sam u tom savetu ministarskom koji ne uvažava ni naše minimalne vitalne interese, tako da ne vidim uopšte nikakvu perspektivu sa ovakvom anti-agrarnom politikom koja se sprovodi. Ovo nas vodi u provaliju, mi smo već na ivici, neki su propali, neki će propasti, verovatno, ako ovi ostanu na vlasti. Evo nas spasa, mi smo u poziciji Titanika posle udara u ledeni breg. Da. A čamaca za spasavanje skoro da nema. Apsolutno. Ili, i ono što ima izgleda su bušni. Tako je. Potpuno ste u pravu. Da, mi ovdje imamo državnog sekretara, znate, u Ministarstvu poljoprivrede, gledam, ovih dana ide na sve televizije, sem na našu, i gledam kako sladunjavo to priča, kako ćemo, mi ćemo ovo. Znate to, kad čim postavi tu barijeru, kao mi i vi, onak nema od tog posla ništa. Evo on iz vaše kraja. Da, tu iz Pridvorica. I mi ćemo to, pa nema, pa to samo da, evo, samo da, ko da sad to vezano za sneg i za led, pa čim malo ojuži, mi ćemo da stupimo u akciju. A na nijedno konkretno, dobro, nije ni bilo konkretnih pitanja, ali kad dođe čovjek iz ministarstva, pa treba ga konkretno ovo pitati, upravo što vi kažete. E li ima 300.000, niste isplatili 250, dajte mi odgovor na to. Ja znam šta bi, pa znate, nije to tako baš to mora to da se sve uskladi, znate ovo ono. Čim počne da uvija?
Znate, 10 do 12 milijardi da. U agrarnom budžetu je nedostajalo. Mm. Što? Zbog veoma malog agrarnog budžeta koji je bio ispod zakonskog minimuma od 5%, jer po zakonu o podsticajima oni su bili obavezni da donesu agrarni budžet najmanje 5% budžeta Srbije. Da. Znači, prvo je tu bila manjkavost, a druga manjkavost je bila što su nenamenski trošili sredstva za šta ja znam, interventni otkup svinje i tako dalje, a kasnije nisu napravili rebalans budžeta, što je bilo obaveza države. Ukoliko nedostaje sredstava, mora da se uradi rebalans budžeta. Iz političkih razloga rebalans nije urađen i sve je sad ostalo u jednoj velikoj neizvesnosti, ne znam ni sam. Mislim da imam možda neke šanse samo do izbora. Da, da. A i ako nam nešto isplate do izbora, to je to. Mm-hmm. Posle izbora potop. Apsolutno. Da, ja onda kažem, onda se hvale kako kipi sve u budžetu, kako ima višak para, ono, pa normalno da ima višak kad nisi isplatio poljoprivredi, nisi isplatio radnicima koji su ostali bez posla, nisi isplatio ovo, nisi, pa normalno da mora da ima pare u budžetu. Pa, apsolutno, što se tiče unutrašnje politike, stanje u privredi, stanje u poljoprivredi, to je jedna prava katastrofa. Da. To je gore nego za vreme onog bivšeg režima do 2000. godine i tako dalje. Jer su sada poremećeni pariteti koji su prešli u ogromne disparitete cena. Vidite, naše cene su 30% ispod crvene linije rentabilnosti proizvodnje, ispod cene koštanja. A niko to ne uvažava, a cene naših inputa u proizvodnju su ostale na istom nivou ili poskupljuju. Da. Apsurdno je recimo sad kada je sirova nafta toliko pojeftinila da je maltene u svetu jedan opštih strah i haos ovih koji imaju naftu, a ovi naši ne reaguju ovde uopšte i ne pojeftinuju. Ako pojeftina dinar dva i to je ništa. A digli su cene čim je kad je nafta skakala gore, kad je išla gore, oni su digli do plafona i sad se nesete recimo nečega što bi moralo da urade, a to je, znači, ova mera, jer akcize su neke ta davanja od goriva 78 dinara, negde 79, 80 dinara su davanja, da nam bar to prepolove na pola i 50% za poljoprivrednike, da bar te akcize, znači, budu u povraćaju 50% za poljoprivrednike umanjene, tako da bi poljoprivrednici za 40 dinara imali jeftiniju naftu. Yes. Znači, i tu nam uzimaju maksimalan iznos kao i svima ostalima, iako mi ne ulažemo u drugo nego u poljoprivredu koja opet odlazi državi i opet se hvale suficitom u spoljno-trgovinskom bilansu i svi od organizatora proizvodnje, semenskih kuća, proizvođača oblasti hemije, do osiguravajućih kuća, svi zarađuju. Jedino mi, to nije normalno, jedino mi kao primarni poljoprivredni proizvođači od te proizvodnje imamo gubitak i siromašniji smo svake godine od te proizvodnje. Možda je to i naša mana, ja sam čak rekao mi imamo tu manu što imamo taj fanatični odnos prema poljoprivredi i mi smo fanatično odani ovoj surovoj delatnosti u našim uslovima da radimo i u korist sopstvene štete. Šta da radimo? Možda se ide i na to, osim i ovo, sva zemlja i sva ta poljoprivredna proizvodnja ode u ruke desetak ovih najbogatijih koji su otkupili toliko zemlje poput Miškovića, Kostića i Todorovića i ostalih. Znači, oni će uzeti svu zemlju, oni će proizvoditi, oni će diktirati tržište, a ovi mali farmeri, mali proizvođači će potpuno nestati. Upravo ste to konstatovali tako kako jeste, ali ja sam malo i unutra bio u tom savjetu i vidio sam kakav je njihov odnos. Upravo je to priprema za poništavanje, kako oni kažu, malih tih, oni kao bajagi podržavaju, međutim sve mere idu u tom smislu da se ja ne znam šta će oni s tim ljudima kad im oni oduzmu mogućnost da ljudi radu, što je osnovno pravo svakog čoveka. Ono što znaju da može da radi i da živi od svoga rada. Jest. Znači, ovde može da radiš, ali plodove svoga rada ne možeš da uživaš, jer to mora da uzme država i da podeli kome hoće. Jest. I da se premijer hvali da je delio naš novac nekome, a nama ništa. Mm-hmm.
E, to vam je, vidite, mi se i sportom dičimo, stvarno jesu i vaterpolisti, a šta smo mi tu doprinili da oni budu dobri? Ništa. Sve je to lepo. Da. Zumete, ali ne sme da se seče zelena grana. Jasno. Znači, mi smo stvaraoci novih vrednosti. Mi posejemo jedno zrno kukuruza, žita i šta ja znam, nekne 100.000 zrnadi. I stvaramo novu vrednost. Ako poništavate sobstvenu, pokretačku snagu, i ako zaustavite progres, od države neće biti ništa. Mi smo već sad na kolenima i idemo u smeru pozicije pužećeg položaja prema evropskim farmerima. I ako država i dalje nastavlja ovako ovim putem, ovom antiagrarnom politikom, mali naravno da neće opstati, ne mogu da opstanu. Yes. Ja ne želim da delim na male srednje velike, mislim da je to uvreda, ali država je to uradila, država nas podelila. Da, tako su... Država nas deli tako da dođe do sukoba među nama, a da oni stoje sa strane ko Pilat peru ruke od toga i kaže oni se podelili. Nije tačno. Da. Država nas je podelila. Mi nikada nismo bili podeljeni na male, srednje, velike i tako dalje. Država je to uradila, država nas deli, država nas svađa. Sve što je proizvod, negativni proizvod odnosa, to država duboko umešala ruke u to. Je. Tako je bilo nekad i sa mala privreda, velika privreda, pa onda su odustali od toga pa su rekli nema mala i velika, sve je to privreda, znate. Jer čovjek da bi bio veliki mora da krene od male radionice, ne znam, sve firme su kretale, što kažu, ono, od manje ka većem, tako da ti ako ne uspeš kao mali, kako ćeš da postaneš velika privreda ili velika proizvodnja ili... Pa nikada nećemo postati, prosto ja čitam sa usana našeg premijera mržnju prema našim poljoprivrednicima. On kaže da smo neradnici, da ne radimo, da ne stvaramo, da ovo, da ono, da ne znamo. Kako ne znamo, kako smo dosta znali da radimo i kad su bili pravilni ekonomski pariteti, cene u mnogim lošim uslovima, recimo smo radili, pa 25 godina mi ovu državu izdržavamo. Pa da nije bilo nas za vreme sankcije, za vreme ovih ratova i to, od čega bi ova država opstala? Znači mi ovu državu u teškoj situaciji izdržavamo, crpi od nas sve, a kada... dođu u poziciju da nam vrate nešto, da nam mrvice vratu sa tog stola, oni nam ne daju ništa, ni mrvice nam ne daju. Da. Eto, ništa, znači bit ćemo na vezi, vi ćete i dalje raditi... Pa vidjet ćemo sa Nešom, to Pera mi se, razgovarao sam i sa Perom, dok je Neša bio tu, razgovarao sam s Perom, Pera mi kaže, pa što se ne javiš, javi se, rekao, pa ne znam ni sam, nisam znao, čisto da se vidite dole, da... Pa ide i internet, normalno je ostao, a gledamo se, evo, ja sam se iznenadio, ovamo, znači, ceo Mladenov, Kovin, ljudi gledaju, evo Mirijevo celo gleda iz Beograda, onda može da se uhvati dole Jastrebac. Znači Kovin hvata. Da, sve dole do Kosovske Mitrovice to gleda se i dole od Leskovca, znači od Jagodine, znači sve to Ćuprija, Paraćin, Kraljevo, Vrnjačka Banja, to se sve gleda. Pa čuo sam da je i Leskovac hvata. Da, Leskovac, pa imamo javljenja svakog dana. Da, pa bili su ljudi iz Leskovca, pa sam zato... Niš, i Niš, to je veoma važno, Niš. Eto, hvala što ste se javili. Pa bilo bi dobro kad bi vratili signal na... Pa bilo bi dobro, ali... Taj signal, stoji tamo, piše test, stoji prazan, da. Ne koriste ni za šta, a ne vraćaju vama signal. Možda će da vrate kad prođu izbori. Ma de Vojvodinu, sad čuvaju više nego ne znam šta. Eto, hvala još jednom, javite se kad god možete. Oni, znate šta, čuvaju svoje fotelje. Da. Ne, nisu oni čuvari u Vojvodini, niti će biti čuvari ako je osvojen. Da, da. Oni čuvaju svoje fotelje, kao što ste pomenuli ovog državnog sekretara. Yes. Čuvaju svoje pozicije, znači tamo.
Oni se prosto se od narode, kad odu tamo, oni kao više da nemaju veze s narodom, mm-hmm. i oni su onda protiv naroda, drvlje i kamenje i tako dalje. Kao da nisu potekli s tog naroda, čovječe. Pa sutra preko sutra kada im prestane funkcija, oni mora da se vrate u taj narod. Nemaju, izgubili su taj osjećaj, nemaju veze. Neće prvo i neće, svi su pokupovali neke stanove, nešto, neće više ni da se vrate u svoje selo. Znaju, svesni su oni toga. Ali dobro. Šta da radimo, ništa. Eto, pokušat ćemo, ja da. Mislim da je posljednji trenutak sada, da je prekretnica, ako mm-hmm. sada nešto ne uspemo i da zaustavimo ovaj trend propadanja, zaista mi ćemo potonuti mm-hmm. polako, ali sigurno kao Titanik u ledenom okeanu. Pa zaista ova država će da nas da bi se dodvorila stranim investitorima i domaćim mm-hmm. tajkunima, miljenicima, poništit će najpre nas ovi manji, pa onda idu srednji i tako dalje. Da. Ma kad počne, što kažete, da to ne sve vuče sa sobom, to posle ide lančano. Ostaće će samo miljenici, kažemo, yes. miljenici i ovi stranci kojima se dodvoravaju maksimalno, da. Koji napravit će zemlju. Pa ti stranci su priznali su u Zrenjaninu kad su prezentovali da u Nemačkoj nemaju ni jednog jedinog hektara. Da. Nula hektara imaju u Nemačkoj. Da. A ovdje žele na 5 punktova po 3000 hektara za početak. Pa a planiraju 20 punktova po 3000 hektara. Pa zamislite to da im daju našu zemlju. Pa znamo mi da radimo zemlju, samo nam trebaju uslovi. Ne trebaju nama investitori u primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji, već u prerađivačkoj. Neka oni urade ovdje, neka naprave nešto što se tiče prerađivačke industrije. Mi bismo to pozdravili. Da. A ne da uđu u primarnu poljoprivrednu proizvodnju i da nam uzme to što je najvrednije poljoprivredno zemljište. Pa tamo se kod njih prodaje, čuli smo i na tom skupu i kasnije, prodaje se hektar za 70 do 90 hiljada evra po hektaru i to veoma retko se prodaje. Kažu, posljednje dve godine samo 2 hektara se prodao u Evropskoj uniji, jedan hektar u Belgiji i jedan u Danskoj, valjda. Holandiji ni jedan hektar, uopšte niko nije niti prodao, niti kupio. A ovdje je samo Todorić ima 300.000. Da, pa i ovi planiraju da ovdje uđu i da... rekli su ovako, prvo, kada se obratio ispred udruženja Mačevački ratari, oni su čutali. Onda sam rekao da sam član saveta ministra... I onda su ozbiljnije shvatili, pa su onda otvorili kartu Vojvodine uh-huh. i rekli su nas interesuje Vojvodina. Uh-huh. I stavili su ruku na Banat. Uh-huh. I kaže Banat. I onda su išli redom. Pančevo, Kovin, Vršac, Zrenjanin, Kikinda i tako dalje. Znači šta, mi smo, ajde da i da završimo, mi smo ovdje malo Šumadija i ovaj deo Srbije, ne valja to što sve čekamo da to Vojvodina uradi, da oni povuku prve korake i da se za nešto izbore. Mi smo sitni ovde, nemamo te hektare i kao ono što urade Vojvođani, to će valjda da važi za celu Srbiju, tako da mislim da i tu nismo jedinstveni baš. Da, ali taj plan ide tako da oni žele samo da stave nogu u vrate, razumete? Da. To je prvi korak, kasnije silaze i u Srbiju, pa oni žele 20 punktova po 3 hektara, po 3000 hektara. Da. Znači oni žele nešto što nemaju u svojoj zemlji. Žele da se bave ratarstvom, a u svojoj zemlji se bave samo i imaju samo klanice. Da. Hvala još jednom, pa se čujemo i vidimo. Čujemo se, Bože zdravlja, ako bude sve okej, vidjet ćemo i da izvršimo neku promociju, ako je moguće, možda agrarnog programa koji budemo usaglasili. Da. Važi. Sve najbolje. Hvala što ste se javili. Prijatno. Evo, poštovani gledalci, takva je slika. Kako je vreme sumorna je slika u poljoprivredi. Nisu sve lađe potonule. Nadam se da će bar Nojeva barka dostane. Halo! Halo, dobro jutro, gospodine Travić. Dobro jutro i vama.
Slušam pažljivo od rane zore ovaj vaš program, pa ovaj gospodina Jocu ne poznajem, Jovu, kako ga nazvaš, da se on, jer on je 6. oktobra. Pa, verovatno da jeste, ali da. Ja sam član saveta ministara, 4 puta se pozdravlja sa vama. Jeste. Pokušavam da shvatim ovu priču, izvinite što moram da kažem, ali bilo mi je dosadno. Ove, zato što, čini mi se, deca prekinete i na 3 minuta, a ova klaka, satna klaka izgleda za ovo gospodina Jovu, ne važi. 4 puta se pozdravlja. Vi znate u novinastu, kad vi jedan put kažete doviđenja, pa doviđenja, bre čoveče, rekao si. I meni se čini da ni ovaj gospodin nema radnog staža, nego je uletio u savjet ministarstva. A ne, on je poljoprivrednik, čist poljoprivrednik. Hvala. Ovaj, od poljoprivrede se ipak živi. Ovaj... A se, ali ovakva priča, znate, ovaj, liči mi na neke stari prežvakane priče. Izvinite što ovako, ali ja sam pokušala, znate, ja volim svaku pametnu diskusiju, mislim, ovaj, ako se 4 puta pozdravljate, tako da ako opet nešto novo imate da kažete, da mislim da je bolje da se pozove u goste pa neka priča. Da. Stala sam nešto drugo, izvinite na ovako. To sam više ja kriv nego on. Nisam, znam koliko ste vi, mislim, koliko želite da vam je interesantan program. Da. Ove, teško je, ne sve čak da bude dosada. Da. Ne znam da li znate, treba li da vam kažem nešto, smo na internetu ove, lutali, pa vidim, Radulović je nekad bio ministar kod Vučića, pa je osnivač pokreta Dosta je bilo. Da. I izlazi na izbore pod takvim sloganom i pričao je u novembru, na internetu smo pronašli o nepravednom gašenju vaše Devićeve televizije. Jeste. On je jedan od retkih koji je odreagovao. Jeste, odreagova i to vrlo lepo, tako da eto i na ovaj način hoću da to pomenem. Htjela bih sada da nešto kratko kažem ja, ako dozvolite. Kako da ne? Pa kažem, gledala sam neku vrstu kalkulisanja oko izlaza na izbore. I što god bude manje sveta izašlo na izbore, veće su šanse koalicije Vučića i Rasima Ljajića, oni su u koaliciji, ako čula sam sinoć, da ih dobiju. Znači, bila neka kalkulacija, ako 50% ljudi ne izađe na izbore, onda Napredna stranka i ova, ne znam kako se zove, nekakva veći procenat će imati u skupštini, predstavnika i tako dalje. Znači, šta nam je činiti? Ponavljam, i prošli put i svaki put kad se budem javljala do aprila meseca, moramo izaći na izbore po svaku cenu. Ali šta nam to, gospodine Travica, nudi opozicija? Do sada ja nisam uhvatila nikakav program, ni nacionalni, ni socijalni, ni ekonomski pokret za 6. oktober. Možda je bilo, ali nije promaklo. Znate, reći gospodine Travica, mi ćemo drugčije od ovih. Samo da oni odu. To je za mene već i za mnogo sveta stara i otrcana priča. Mora se izaći sa programom i reći šta ćete vi da radite. A ne, ima, da vam kažem, 6. oktober ima program i to je taj Maršalov plan, ali ima konkretan, ako ste pažljivo slušali gospodina Petkovića, bio je u 2 navrata ovde, a i gostovao je po Srbiji, ima konkretan plan za... Ima, jel da? Da, za svaki deo, ništa ne, mi ćemo ako, jer oni su za sada su pokret, znači, oni nastupaju u ime svih oni koji su na neki način ostali bez posla, poniženi, uređeni i šta ja znam, ali znači, imaju program inače. E pa to je bitno, znate, jer čovjek glasa ipak za program, a ne za, nećemo ovako, ja se sjećam kako je Vučić nastupao i kad smo pokušali da uhvatimo i pitamo za program, uvijek je izmigolio, rekao mi nećemo kao Boris Tadić i nasukali smo se mnogi. Ja se slažem, bila sam se obradovala kad sam čula, izvinite na izraz, ali smo gospodina veterinara sa simpatijama zvali gospodin Simentalac, da bi smo ga razlikovali, jer je mnogo pričao o svojoj profesiji, međutim dopala mi se njegova diskusija da ne delimo po generacijama buduću vlast, već po mudrosti, po iskustvu, po znanju, po poštenju, po novim idejama i tako dalje. Za miks u skupštini. Da, miks, bravo, to je brava reč, obično. Slušam jutros na Sputniku, ako Nikolić i vlada, ovo je sad neka kratka druga tema, i vlada neće da predlože Vuka Jeremića na upravljeno mesto Banki Muna. Šta, kakve to veze ima sa nama sada? To bi bila, gospodine Travica, jedinstvena šansa da imamo Srbina na takvom mestu. A bila bi velika šansa za njegov sam izbor, jer je bio i ministar spoljnih poslova svoje zemlje i predsjednik Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Čista ljubomora, čista ljubomora. Bravo, to je pravo reći. Zamislite, podržat će naša vlast, čujem jutros,
Nikolić kaže, podržat će, a vlada se ne izjašnjavala, očigledno imaju isti stav, podržat će Miroslava Lajčika iz Evrope, da. Mislim da je tamo negdje Slovačka. Yes. Znamo mi dobro kakav je on bio predstavnik Evrope za Bosnu i Hercegovinu i koliko je malo bio naklonjen Srbima. I sada mi da, i kad se cepala Bravo, i kad se cepala ova Crna Gora od Srbije, i sada mi da dajemo glas, razumete, Miroslavu Lajčeku, a da ne dajemo jednom Vuku Jeremiću. Tačno ste rekli, to je sujeta, lična, to je ljubomora, to nema veze sad sa Norman. A u čemu je, da pojasnim stvar o gledaocima koji možda nisu informirani, da je izbor predsjednika Ujedinjenih, kako ni kažu, sekretara Ujedinjenih nacija, dobija ovaj mandat, dobija taj mandat naš geopolitički region. To znači da iz Hrvatske i Srbije odavde neko će biti izabran. To je jedna šansa u milion. I zamislite mi to da propustimo, što ste kazali, čista ljubomora. I dobit će ova Pusićka iz Hrvatske, koja izgleda jedini kandidat s ovog područja. Neke priče o sada će ona dobiti od ove nove vlasti, ove HDZ-ove, vidjet ćemo. I onda bi se osvrnula na ovih, išli smo na podršku Ivanoviću, Oliveru Ivanoviću, 9 godina čovjek dobio zatvora, međutim, kako je taj Eulek došao na Kosovo i doneo odluku? Mi znamo kako je Eulek došao. I koga je doveo? I ko donosi sada? I ko te tuži? Ko ti sudi? Pravo da vam kažem, nisu ustanovili nikakvu kriminalnu delatnost Olivera Ivanovića, ali zato ja se sećam jedne televizijske emisije jednog bogatog Turčina koji je ovako rekao, dobro me služi novo srce, ali bih voleo da nije srpsko srce. Sada se vraćam, ko je doveo Eulex uopšte na Kosovo da nam to sve radi? Umjesto Ujedinjenih nacija koji su imali tu jurisdikciju i moćnu zaštitu ruskog veta, bio je to Boris Tadić. I sada, Boris Tadić, ako dozvolite, reći ću nešto i o toj opoziciji. Zašto je u tom vremenu potpisana Istanbulska deklaracija? Zašto nije tada ništa učinjeno po pitanju zaštite prava imovine Srba u Sloveniji i Hrvatskoj? Pogledajte što se sada tamo dešava u Hrvatskoj prema Srbima. Zašto su urađeni nevjerovatni ustupci Hrvatskoj? Pamtimo Borisovo druženje po Brionima sa Ivom Josipovićem, na osnovu čega je Hrvatska odšetala u Evropsku uniju. I pored genocida na srpskim narodom u Oluji i Bljesku, zašto je Boris Tadić doprinio donošenju statuta Vojvodine i rezolucije o Srebrenici? Šta reći o otvorenom, i ovo je sada priča kad se nastanja na gospodina vašeg i ovo od jutra, šta reći o otvorenom, recimo uvozu strane robe u Srbiju bez carine i time naneta ogromna šteta poljoprivrednicima Srbije itd. Sada koalicija Borisa Tadića i Čede Jovanovića, ja sam to već jednom rekla, ali ponavljam, to je važno, u prvi plan programa za ove izbore u aprilu donose podršku homoseksualnim brakovima. Ništa. Bože, dragi gospodine Čavica, ali je mila vlast. Yes. Izgleda da je mila od svih osnovnih ljudskih instinkata. Neverovatno. Ni vlast diletanta Borisa Tadića, ali ni ova sadašnja, nisu brinuli o vašoj Smederevskoj Palanci, nisu brinuli o Ćupriji, o Leskovcu, o Paraćinu, oko Šumli. Mnogi članovi vlade nikad nisu ni bili čini mi se u tim mestima i selima. Ja sam naučila mnogo o vama iz vaše televizije. Ništa, ako ovi dobiju izbore, ništa bolje ovim vašim mestima tamo, naši Srbi neće biti ni u buduće sa ovima na vlasti. Što se tiče, evo i završit ću sa ovim, što se tiče globalne politike, žestoci pripitali ste me kada sam se prošli put javljala, šta mislim o 2016. godini, žestoki pritisci i podmetanja i pokušaj destabilizacije, kako u Srbiji, tako i u Republici Srpskoj, tek prestoje u ovoj našoj nove godini, a naš premijer takve naziva javno prijateljima i srlja u Evropsku uniju po svaku cenu, po cenu poniženja i štete svakolice. Molim ovaj narod da izađe obavezno na izbore. I puno vam hvala na radu. Evo, da se pozdravimo, znači, da se pozdravimo, nećemo dva puta. Važi sve najbolje. Hvala vam, prijetno. Evo, jedno smo se pozdravili. A da, činjenica je to o čemu smo sad u ovom zadnjem prilogu razgovarali, da to sve stoji i mi sve vreme to kao lajtmotiv ide kroz naše emisije, da ne mogu ti isti ljudi da nas izvade iz neke krize ili da nam učine nešto bolje, jer 25 godina su na ovaj ili onaj način u vlasti, tako da nam ne prodaju džabe tu maglu i tu vrstu, da samo oni to mogu da urade, pa ko im je branio? Halo? Halo? Da, dobar dan. Dobar dan, gospodine Dragoslave. E, dobar dan. Odakle zovete?
Ja i Šarlina, ako se sećate. Odakle? Doljevac. Šarlinacko Doljevac. Ako Doljevac, kako da ne? Šta radite? Pa ništa, gledam, sad sam počela baš da gledam, da sad sam gledala Bela. Mi tamo sam uspela nekako da se uključim dva puta. I dobila sam kritike na moju gramatiku. Au, pa ko? A ko je tamo neki pro... Neki gospođe vojne penzionerke. A šta kaže? Pa, da ne... Što uključu takve koji ne znaju gramatiku? Ja znam gramatiku, niko neću odpričam. Na kraju, pa to je lokalistički govor, to ne može da se to tako kaže. Pa baš neću, neću i gotovo. Pa normalno. E, slobodno. E, što se tiče Vuka Jerenića, ja sam to čitala, da naši neće da ga predlože, zašto, lepo je rekla gospođa ispred mene, to je čista ljubomora i čist revanšizam, evo on je valjda bio u demokratsku, čini mi se. Jeste, pa je izašao i... Bez obzira na stranku, ja mislim to je naš čovjek i treba se predloži. I da to treba svim silama da se trudimo svi. Da pritisak na medije i šta ja znam, ako možda se nekako stvari. A što se tiče vas i vašeg programa, što kažete, Banat mi je bitan, Vojvodinu, stvari, da neće, da vam kažem, gospodine, dobar glas je na daleko čuje. A loš još dalje. To sam teo da kažem. Da. I opet pozivam narod i ja ću pozovem da ove je... prethodniki ove sadašnje ne glasaju. Sećate se na RTS kad je gostovao, ako ste gledali, gospodin Vučić kad je rekao da se mora smanjiti penzije, pa tu je njegova majka i tatko, i oni piju za Boga penzioneri, majka mu prima 70.000, tatko 80.000, pa oni njima treba da smanji 10%. Da. A nijem 10% smanjenje moja penzija. Jedna penzija što se smanji njihova. Šta mislite? Jasno. A ako je već smanjio tih 10% što nije dao nama, što nemamo, penzije dobre. Prvo to. Drugo, svi na televiziju gledano, slušajte me. Da, slušam. Svi gledano na televiziju, i to sam rekla na Belamiji, da svi prepisuju vesti jedni od drugih. Pet put Vučića ima da vidiš na RTS, pet put na Belami, pet, kao u reality show. Samo je on jedina stranka na ovaj svet u Vuj Srbiju da mora onda se prikaže. Da ima još stranke, pa taj, ja te 6. oktober ne vidio nigde. A nema, sad će oni će ovako u finišu, da se ne zabavlja. Sašo Radulovića znam kad je ono bio malo ministar financija, po toga znam ga. Da, pa ja se nadam da će i 6. oktobar da bude sada malo agilniji i da će poći malo od grada do grada, što je vrlo bitno, ali znate šta? Pa hoće, ali da vam kažem, nije isto, evo ovaj sad je na vlasti, pa o trošku države ide, otvara, gostuje, radi, razumete, a ovo treba malo i isfinansirati iz džepa. Ma znam ja to sve, znate kako se kaže, koji može njemu dve, koje ne može njemu ništa. Pa i ništa, eto, to je to. Ja čekam samo kad će da dođe gospodin Vučić u Doljevac. I moj muž mi ne dava, kaže, čuti će tu tepal. A, će ga tepal. Htela sam da mu postavim neka pitanja. Ma da, slobodno. Sjećate se u prvu predizbornu kampanju, evo se sjećate, ja sam ga dala sve. Da, da. I govorila sam, ću ga glasom i da tam i na vam. E, kad je rekao, bit će vam bolje do kraja 2012. godine, kako će žene koje imaju više od 30-te da dobiju penzije, ako se to sjećate, ja se sjećam. Pa kako da ne? Sadnem da se ne luda. Da, da. I sve to sad nigde ništa ne pričaju, u Niš smanjuju paketi deći, natalitet nula, mortalitet pet put viši, evo moje selo, tri deca se narodi, 25 umre, razumete? Jasno. Nikoga to ne zanima. A sad ako ovaj demokrata, što Dadić, ja mrsko mi da izgovaram imena, da ozvaniči brakovi homoseksualaca.
Pa ja ne bi do... Da mi se oproštenje da mi izvinete lepar na lepar da ripa. Da, da, pa jeste, pa jeste, jeste. To je jedna stoka pa zna. Jasno. Ništa, valjda neće to da nam se desi. Da vam kažem nešto, ovde u Srbiju sve se dešava. Sve se dešava, i... da. Sve. I samo sam htela još ovo da kažem. Recite. Kad je bio rat i ratno stanje, kad je bilo bombardovanje i šta ja znam sve, i ti ratovi što su bili u Hrvatsku, u Bosnu, i sad, tu ste li koliko oficira poginaše? Mhm. A koliko obična vojska pogida? Ili rezervisti vi su se izvali? Šta su ljudi izginali? Ja znam iz naš kraj su ginali tamo u Hrvatsku, u Bosnu i sve. A dobro, oficiri su... I komandanti kažem, juriš, a oni u pozadinu. Da, juriš braćo, ja za vama, bešte braćo, ja pred vama. E, to je to. Hvala što ste se javili, prijatno. Prijatno i vama, doviđenja. Pozdravite tamo u Doljevcu sve. Pozdravljam, ja vas slušam non stop. Prijatno. Evo, tamo u Doljevcu žene su hrabrije od muškaraca. Pa nam se javljaju i iznose svoje mišljenje. Dobro, muškarci imaju zaduženja. Ne more da rade. Alo? Alo? Dobar dan. Dobar dan. Televizija Dević. Jeste. Zovem iz Kruševca, pa sam hteo nešto da neke svoje, gledam stalnu emisiju, hteo sam neke svoje opaske da prenesem. Izvolite, u programu ste. Alo? Hvala, čujem. Recite slobodno. Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Gornjeg Stepoša kod Kruševca. A, Stepoš, aha. Dobro. Pa sam hteo nešto na ove raznorazne ove muke građana Srbije da se nadovežem. Ajde da čujemo. Pa prvo, sukob sa Zapadom nam, prvenstveno sa Amerikom, mnogo ometa i privredu i investicije strane i sve ostalo. Drugo, domaći investitori ne postoje. Postoje samo investitori sa našeg budžeta koji nose pare na neka daleka ostrva i na kraju nikako da se uhvati kraj. Ko su ti, kako dođu do tih para ili na neki način da se to spreči. Jer nemoguće u jednoj državi gde budžet delju svakodnevno da bude stabilna država pa vlada da bude na čelu sa Isusom Hristom. Drugo, kad bi sad Srbija imala jedno 4-5 Đorđa Vajferta, onda bi Srbiji mnogo lakše bilo, jer to je bio jedan česti čovek koji imao veliko srce patriota. Ovo sad se zovu patriote i ne patriote domaći zajednici, to je samo priča za neku borbu stranačku. Moje zapažanje, slušajući ovako ljude, generalno sve, kod nas ništa ne može da se uradi dok se i malo politički sistem ne dopravi u smeru, u pravom smeru. Prvo, obrukale su se sve vlasti od 2000. godine, da ne komentarišemo po redu šta je sve ko uradio loše po Srbiji, ko je više, ko je manje. I ko je šta sve obećavao i... I šta je sve obećavao, a to vam je ostalo ono obećanje, ali da ne nastavim dalje. Neke nade, ja nisam bio neki fan ovih naprednjaka. Ali iskreno vam kažem, pa narod ne može da proveri još za godinu dana šta je istina od svega ovoga, definitivno onda će da se zna šta su reforme, da li su tamo po rečima reforme ili su to reforme koje će istinski da krenu, jer poznato je Jeffrey Sachs je rekao, pa reforme su 180 dana, znači za 6 meseci, menjaju se zakon, izvrće se sve kao vašljivo ko žukče, po znacima navoda, ono što stoji, a onda kreće se to sprovodi. To su reforme. Ne, mi pričamo o reformama od zadnjih 20 godina nikako da krenu. Pa prvenstveno sam uzmi to što se žali onaj gospodin Jovan o statusu poljoprivrede. Pa normalno je to. To se ne može ni izmeni uopšte u jednoj maloj zemlji sa osvrnašenim budžetom da krene neka intenzivna proizvodnja da to bude nešto na nivou neke ovako što bi rekli profitabilne delatnosti. To je najlakše da se investira. Jer prvo ljude imate, drugo zemlju imamo, treće hrana uvijek treba, ali u ovakvim okolnostima to je nemoguće. I hteo sam samo još nešto, neko moje razmišljenje da izmenjam tako sa gospodinom Travicom i sa vama i uopšte sa gledalištem koje prati ove emisije.
Pa recimo, nama ništa drugo ne ostaje nego jedna izreka, znate zašto je napominjem, da sačuvajme Bože od američke avijacije, ruske pomoći, srpske otkupne, ne, engleske ratne flote i srpske otkupne kvote. Mm-hmm. E, mi smo tu došli. Mm-hmm. Zahvaljujem se da ne oteže mnogo, zahvaljujem se na mogućnosti da to kažem. Ima mnogo tema interesantnih da se čuju i živim jedno 7-8 km od Kruševca. Redovno kad imam vreme pogledam te vaše emisije i na neki način mi se sviđaju da niko nikog ne vređa, znate. Normalno, pa to je osnovnici. No, ali mišljenja su, to je neki oblik demokratije, to je neko, kako bi rekli. Sigurno. I čovjek uvijek treba da uzme iz svake diskusije ono što vredi. E sad, neko je opširan, neko je ovako malo direktniji, ali ne treba što kažete vi, onak drvlji kamenje, pa nije to tako kao što kaže ova gospođa iz Doljevca, kaže ne sviđaju se kako ona govori, pa sad će žena, ne može sad da ide prvo kod profesora književnosti pa onda da se javi. Da, zahvaljujem se. Hvala vama, čujemo se. Da, hvala. Kad god imate, javite se. Važi, prijatno, Evo, Stepuš, prvi put čujem za Stepuš. Kod Kruševca, sigurno šta ima mesta i koliko mesta ima u ovoj našoj lepoj Srbiji i interesantnih i naziva i ljudi i sve, ali kažem, ovo je jedan od načina da svuda malo svratimo, da zavirimo i da čujemo nešto od tih događaja i da, od običaja u svakom mestu. Halo? Halo? Da? Mi da se uključimo u programa koji kako možete. Pa u programu ste, izvolite, odakle zovete? Zovem iz okoline Kruševca, selo Kamenare. A, sad smo imali Stepuš. Da, pa slušam tu emisiju, evo, baš sad to gledam, pa me podsjeti gospodin da pokušam da se javim. Je li u programu ide? Jeste, odmah ste u programu, šta da pitate? E, gledajte ovako, ja ne bi da ovu veliku politiku i ove izbore to, da što bi da kažem nešto što se čudno dešava u naše selo od 2008. godine. Naime, mi smo još 2008. godine uveli sekundarnu mrežu u selu Kamenaru. Narod je digao kredite, odradili smo to u roku, ali ni dan danas vodu nemamo. Tako da su pokušavali smo i preko gradonačelnika i direktora vodovoda i nikako nismo uspeli da to napravimo da bude kako treba. Pa šta, odakle trebala da stigne voda? Pa imamo mi, znači, tamo susedno selo Brajkovac ima vodu, odatle ima nekih 3 km, razumete, i treba to da dođe do Kamenara, međutim, još uvek nema, ništa se ne dešava, nismo mogli da uspemo nikako da zakažemo sastanak između gradonačelnika i vodovoda i nas, to je čudo šta se dešava. Pa to je prosto, što kažu, najmanju ruku čudno, da ne može, pa zašto služi gradonačelnik? Pa gledajte ovako, mi smo, to su neke njihove velike, da li je politika u pitanju ili pare ili šta li je već, za nas nikad nema para, da je to čudo Bože, ne znam, zato imamo način da pokušamo da se to čuje nekako, da recimo ljudi iako ulože sredstva ne mogu da dođu do obične pijaće vode ako imamo na 3 km sela. Ma potrošili pare, ko zna gde su potrošili te pare? A Boga pitaj, mi ne znamo to, mi samo znamo da je 80 ljudi iz sela uzelo kredit preko banke, da ne pričamo koje, i odradilo svoj deo. Ne bi mi ušli u celu tu priču, niti smo mi toliko bogati, niti smo toliko ludi, da nije došao tadašnji direktor vodovoda na zboru radnih ljudi i rekao da je zadnji rok za prijem vode decembar 2010. godine. A gde je taj sad direktor? Pa još uvek je tamo, još uvek je dovodu da je, nemam pojma da ti kažem, oni samo promene mesta i niko nikome ne polaže računa. E pa da je da njega uključimo upravo da nam kaže gde su pare. Pa za naše pare je odrađena sekundarna mreža u selu. Pa šta to znači? To nije sporno, sporno je što je nama obećano da će magistralni voda dođe do nas do decembra 2010. godine. I od tad, znači, ni opština, ni republika nikako da skupi sredstva da to uradi. I niko, znači, u zadnje 3 godine da nam da zvanično saopštenje šta je sa vodom u našem selu. Pa šta ima preče od vode? Pa
ne znam, ne znam šta ima preče od vode, to je katastrofa, pogotovo što je kod nas jedan deo sela na brdu i ljudi stvarno nemaju vodu, leti. To pa dobro, ali imate puteve? Da li... moguće načine, da ne pričam da smo iskopali preko 20 arterijskih bušotina da bi mogli da se snadevamo što s pijaćom vodom, što s tehničkom vodom, znači, ali eto, robovi smo, ne znam ni ja čega, eto. Pa šta je, ali imate puteve, ali imate nešto drugo? Ma gledajte ovako, mi smo 2008. godine sve ostalo smo stavili u stranu. Jedini prioritet našeg sela je voda. Putevi su takvi kakvi su, to uglavnom nešto sami popravljamo, saniramo, znači ništa drugo nismo tražili osim vode, vode, ali ni dan danas ništa toga nema. Jeste vi stočarski kraj? Pa i slušajte, mi se uglavnom bavimo proizvodnjom jagode, izuzetno vredni radni ljudi, imamo proizvodnju jagode, vinograda, imamo nešto i od stoke, razumete, znači svako je našao sebe u nekoj proceduri, da vam ne pričam da preko 80% naše dece je završilo srednju školu i ostalo da živi u selu. E, to je ali dobar projekt. Nemaju, znači, vodu za, nemaju vodu bukvalno zdravo za piće da bi mogli tu da živi. A kamo li za navodnjavanje? Pa, kažem vam, mi smo uspeli to navodnjavanje da rešimo, znači individualno, svako za sebe i ne žalimo se mi što se toga tiče. Nama samo žao što smo mi ispoštovali kao selo, ispoštovali smo sve naše obaveze i sve smo to odradili. I sad niko, znači, nemamo, evo, zadnje tri godine nismo uspeli da dobijemo zvanično saopštenje od opštine i od vodovoda šta je s akcijom vode u selu. E, to je ono što ja vama kažem, i ministri, i državni sekretari prepustili su mnoge lokalne samouprave na milost i nemilost tim predsednicima opštine, gradonačelnicima ili kako se već svuda zovu, na milost i nemilost i ne pitaju uopšte kako mi živimo. Ma ja ne, gledajte ovako, u Kruševcu je urađeno mnogo, verujte. Da. Ali to je opet grad, opet oni tamo imaju. Ja govorim generalno o problemu u selu, razumete, da za seljaka niko ne brine, konkretno ova mala gazdinstva kao što su naša, ljudi koji 80% izmiruju svoje obaveze prema države, koji ne očekuju nikakve subvencije, nešto, svi uglavnom kukaju na neke subvencije, nama ljudi ne treba ništa to. Mi uglavnom radimo svoj posao, borimo se tako kako se borimo, znači nije to problem, ali je problem da neko tri godine ne može zvanično da nas obavešti šta je sa akcijom vodu, ja stvarno to ne razumem. Evo, pre neki dan smo bili u opštinu, pokuzna koji put pokušali da zakažemo sastanak kod gradonačelnika, tražili smo sastanak gradonačelnika, predstavnika vodovoda i nas ljudi koji smo platili pare da napravimo taj sastanak i za koga će, znači, da se zvanično saopštenje u pisanoj formi da bi mogli ovde da predočimo narodu, jer bukvalno seoski odbornici trpe od naroda pritisak, ni krivi ni dužni. Niko ne razume koliko mi truda i sredstava uložimo u to, a nikakav odgovor nema. A što ne probate direktno preko ministarstva? Pa slušajte ovako, mi imamo sad, znači imamo sad zvanično 10 dana je rok da nam gospodin gradonačelnik odgovori na ovaj naš zahtev, a posle toga moraćemo da se raspitamo koja je sledeća stepenica za naš problem. Da, pa ja mislim da mora to da ide do ministarstva. Što kažete, vi tražimo samo odgovor da znamo od čega da idemo dalje, od čega da krenemo. Da nam neko zvanično sastavi, slušajte, nema ove godine, bit će sledeće godine, bit će za 5 godine, neće da budu uopšte, razumete? Da. Ali ne znaju, ali ne znaju šta da napišu u odgovoru, jer mora da kažu, bilo je to, bilo je para, mora da kažu i gde su pare i šta je urađeno, šta nije urađeno, očigledno da je malo od tih para urađeno i sad ne znaju šta da napišu tu. Ne znam, ja samo znam da smo mi ljudi jasno i pošteno odradili svoj deo posla. Znači, stvarno smo se trudili, ja vam kažem, ljudi su 2 godine plaćali kredit, plaćali su kamatu, to je prošlo 6 godina od tog vremena, u stvari 8, 2008, aj 2010, 6 godine je prošlo. Za 6 godine svakome su uzeli po kravu muzaru, uzeli su po 6 teleta, uzeli su ne znam koliko litra mleka, razumete? I dan danas, a voda je na 3 kilometra od nas, i s jedne i s druge strane. Pa eto, vidite. E, vi imate poslanika iz Kruševca i to?
Ma imamo tu čoveka iz susednog sela koji se bavi nekom drugom delatnošću, koga ove seoske probleme bukvalno ne interesuje. Ja govorim o opštinskom odborniku, o republičkom, već da vam ne pričam. Pa imali ste... Koga možda vidiš, možda ne vidiš. Imali ste ministra Gašića? Pa imali smo, slušajte ovako. Još uvek ga imate. Se on je odradio, po meni je odradio dosta toga vezano za Kruševac. Ali to je druga strana. Mi smo, recimo, strana prema Kragujevcu, s druge strane Morave, ljudi, toliko smo zapostavljeni po meni da je to sačuva i Bože, razumiješ? E, nadam se da... Za to što je uradio u Kruševac. Aha. I kad je on bio gradonačelnik, kod njega smo bukvalno svake subote mogli da odemo. Dok je on bio gradonačelnik. Međutim, sadašnji gradonačelnik, ne znam razlog zbog koga ne želi da nas primi, da nas vidi, da ne znam ni sam. Eto, vidite. Eto, hvala što... To samo da manemo mi i svakome bi savjetovo, pustite visoku politiku, manite Ameriku, Rusiju, daj ljudi da gledamo tu sredinu, daj da pokušamo tu nešto da uradimo, ako i kako mogu. Da. Hvala što ste se javili, ja mislim da će ova malo žabokrečina da se pomeri. Nadamo se iskreno. Ako negde imate mogućnost da ispričate ovu našu priču, šta se desilo, bio bih vam zahvalan. Pa kako da ne, ovo je sada, da ništa vi ne brinite, ovo ima ko gleda i ko sluša, internet je čudo, i gleda se i sluša se, tako da znate, ovaj, nije tako, samo onaj ko neće da vidi i da čuje, on ne... ne... Dao sebi za pravo da pokušam eto i na ovaj način nešto da promenim. Sad vidjet ćemo dalje šta će se dešavati. Hvala veliko. Pozdrav i vama, sretan rad, pa čujemo se u svakom slučaju. Hvala, prijatno. Evo. Da 3 kilometra, što kažu, ono, od čovjek nema zdravu pijeću vodu. To je, jeste malo čudno. Halo? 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 E, dobar dan. Dobar dan. E, odakle zovete? Iz Niša. A, kako je u Nišu? Dobro je, a već sam u programu. Pa nego šta ste? Nema da da... A malo vera, pozdrav. Ne, nema da se dan gubi, mora odmah to da radimo. Da, baš slušamo celo jutro, ne mogu se uključiti. A evo, pa navala. Hteo sam da kažem nešto oko ove izbore. Ajde ćemo. Ja sam demokrata bio od 1991. godine. Dobro. I poštovao sam demokratsku stranku sve do onog momenta dok nije došao Boris Tadić, kad je potpisao onaj koalicijni sporazum sa SPS. 96. godine ja sam 120 dana štajkao oko tog SPS-a i krađe izbora i ono sve, znate šta je. Da. Sad sam zadnji put sam opet glasao za demokratsku stranku, što sam se prevario. Sad se opet udružuju demokrate, takozvane demokrate, a svi su pobegli, ubili su prvo Đinđića, najboljeg čoveka u Srbiji, koji nam je otvorio i vrata i prozore u svetu. Oni su ga sklonili. Sad me predstavlja neki poslanik iz našu opštinu, Pantalej, koji ne zna koji je fakultet završio. Ne zna čovek. Pitali su ga i na televiziji koji fakultet, on kaže, završio sam više u Nišu, fakultet u Beogradu, a ne zna koji fakultet. E, to je dobro. Pa jeste tako, to je bilo i u novinama posle. To je znači ono, bio je tamo svi što su kupili diplome, to i on. Pa kad nije ni čudo što je kupio i on čovjek diplomu, kad nam je kupio i predsjednik države. Da bove. Kaže, sve može, samo nemoj, kaže, baš da tražite medicinu i to, kaže, to je ipak malo, ali o sve ostalo, samo kaži šta hoćeš. Da. E, nego drugo sam treba da vam kažem. Vi ste mi dali ovde broj, ne meni, nego ste dali u javnost, broj od Ike. Čiji broj? Broj Ike od 6. oktobra. Aha. Međutim, tamo na taj broj se niko ne javlja. Zvoni telefon i niko se ne javlja. Ni Ika, ni god... Nije Ika, Vita. Ali, mora, oni su pre podne svi negde, ovaj advokat je u sudnici, ovaj, znači... Telefon gospodina Travisa. Da. Znači nije zauzet telefon. Deo sam taj Marsalov plan da vidim kako možda se dobije i ono da malo se ja angažujem, pošto sam jedno vreme bio u politici. Da se ja malo angažujem oko toga jer vidim da su ti, meni ono mi otvorilo uši kad su rekli 25.000 najniža penzija, 50.000 najveća dok traju sankcije.
Pa ništa, spremit ću vam ja ponovo neke telefone pa ću da vam dam. Hvala vam. Važi. I kažite ovim ljudima malo i prekidajte. Aha. Pa će toliko da razgovaraju po 10 minuta. Pa dobro, o što kaže, ono, zanesu se. Kažu pametne stvari i ono, izuzevu i što se javljaju na prednjaci, oni ne kažu ništa. Zanesu se malo, zanesu se. Da, ako hoću da govore o naprednu stranku, neka se jave tamo na Koperniku televiziju, tamo im je onaj Đuka i oni ga zovu i brate i prijatelju i... A, eto, eto. Eto, svako ima svoga, kako kažu, ono, lera, svoga lera. Da, hvala što ste se javili. Hvala i vama. Prijatno, prijatno. Prijatno. Evo, tako i u Nišu. Boga mi, idemo malo, čim malo dobri putevi, evo mi kako brzo putujemo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Deviš televizija. Jeste, a vi ste? A vi ste gospodin Dragoslav. Da, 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 a vi? A ja sam Žika sa Zvrzdove, pa sam pre... Prošle godine, pre možda mesec dana, malo duže jednom prilikom pričao sa vama, aha, a to sam opet da vas dobijem i evo jedva. Jala, a vidite, eto upornost. Pa šta ću, moram malo da budem, ipak radi se o najboljoj srpskoj televiziji, da radi se o najboljem voditelju. Sad, televizija u redu, ali voditelja ima tu, nađe se uvek. Ne. Uvek se nađe. Ima i gomila zaista i na svim ovim televizijama, ali kao vi, ja sam to i pre rekao. Jedino ako ste promenili styling i imidž. O, nisam ništa da menio, šta da menio? Ništa, nemojte da menjate, pa tako je najbolje. Ma, gdje da... I ovako pričate sa običnim ljudima. Da, kasno je za mene da bilo šta menjam. šta ima novo, nismo se odavno čuli... Alo? Čujem, nešto prekida. Ne znam, kažem šta ima novo? Pa ne znam i ništa, ono, što se tiče ove države, naše vlasti, kako mi pričaju, ide medij mleko, nekako Zvezdara je visoko gore, pa nikako da dođe do mene. Pa mada je Zvezdara je najlepši kraj, nemojte tako. Pa jeste, ali zbog visine malo taj medij mleko, ne znam jako, ipak uspanje pa da se popne. Ne znam da mi je došao do Palanke možda. Ma kako, i do Palanka je tek ovaj rupa na dnu. Ali Zvezdara jedino tamo, ako vam nisu posekli tu šumu, pa sad malo teže se stiže, a? Pa ja sam sa ove strane šume, tako da kod mene, da znam, malo je niže nego da šuma Zvezdara, a još nisu sve posekli, pa valda, ja i ne prolazim, nisam skoro prošao, ali... Da. Dobro. Pa neće da selu da iseku. Aj, mogao, jao, kad se gleda sa šestog sprata, nema je više. Dobro, šta još se pripremate za izbore? Pa evo, ja kako slušam narod, mislim da su spremni. Mislim da je narod spreman, samo ne znam zašto se menja vlast, ali mislite, to oni imaju ubedljivu većinu. Ja mislim da oni zaslužuju da se ne menjaju. Da, ja ne znam, oni su sami pokrenuli tu lavinu. Pa to mora da se krije nešto iza toga, inače nema nijedan razlog ovako vidljiv. Imaju većinu, dobro vode, državu ide med i mleko. Da. Da kao penzioner, šta ja znam, da se sad hvalim, to bi trebala emisija, celu emisiju da ja pričam. Ali ne valja... Hvalim, tad vi znate kako to ide. Da, ne valja penzionerima ni mnogo, ni mleka, ni meda, da vam kažem, to može da šteti. Zato je to i dobro što oni jedaju. Dobro je što sam ja na uzbrdi si, to neće ni da stigne. Jasno. Pa dobro, ima još nešto? Zvezdari na vlasti su demokrate ili... Na vlasti su neki koji, ne znam ni koji su pravo da ne kažem, pre su bile demokrate, sad nešto... Nemam pojma, ja se ne interesujem. Ja se ne bavim politikom i nisam sva ni jedne stranke. Ali sam član dve trećine građana koji ne glasaju ni za koga. Aha, neopredeljeni. Sam interesujem što možda bi vi mogli da pomognete i vašim gledalci. Aha. Od te dve trećine građana koji ne glasaju ni za koga, da li je moguće da baš nema pametnih ljudi, nekoliko hiljada da se udruži, da kaže, e sada mi hoćemo da budemo vlast, da vodimo našu državu i narod, da nam ne budu pare na prvom mestu, nego da nam bude država na prvom mestu,
Ja ne mogu da verujem da nema takvih ljudi. Ima. Jer vi vidite da svuda, ajde ne idemo daleko u Evropi, jer vidite da u poslednje vreme pobeđuju ipak ti anonimni ljudi koji upravo tako razmišljaju kao vi. Znači, samo treba da, dobra organizacija. Znate? Da, ali oni starima, znate šta, najgore je organizovati ljude, narod. Jeste. A najbolje je da se organizuju oni koji su, da kažem, najsposobni. Ja recimo priznajem, imam 61 godinu, ja priznajem da ne bi mogu da se bavim politikom i ne bih htio da budem i predsjednik opštine Zvezdare. Da vam kažem, otvoreno, ja imam svoje kriterije. Ja kad bio predsjednik opštine Zvezdare, ili bi me ubili oni što su zaposleni u opštini, ili bi me ubili narod sa Zvezdare. Ja bih stavio sve to pod kontrolu, ali da bude na visokom civilizacijskom nivou, ne da bude sad kako ja hoću ili kako ko hoću. Znači, samo da bude nivo. Ja ne znam kako je kod vas, ali kod nas ovde. Te nema pokopca traktova, te nema gde da prođeš ulicom. Ja govorim da ste vi čuli za selo Kaluđericu, pa za nju govore da je najdivnije naselje na Balkanu. Da. To je jedno selo na opštini Grockoj. A znam. E sad, kod mene je ovdje na Zvezdari, pa ne znam da ste čuli za, recimo, Pijac 1, to je jedna tramvajska stanica od grada opštine Zvezdare. Tu je sporedna ulica oko Đerma. Pa tu, gospodine Zagoslave, ne može da se diše. Pa to su napravljene zgrade, pa to ne bi je divlje naselje. Pa to je, ja mislim da je to ulica, ne znam kako bi nazvao. Da. Eto, to je sad grad, to je sad sa dozvom, to je nešto ništa. Mislim, ja ne mogu da verujem da ovoliko može da bude sve loše. Pa oni rekuše da će Đerem i oko Đerma malo da ima neki novi izgled, pa ništa od toga. Pa jedino pijaci da prave garažu ispod pijace dole, to bi bilo u redu za te ljude koji zoteraju robu, da imaju gde da se parkiraju. Da. Ali oni ljudi u tim zgradama što stanuju, oni uglavnom sad narod ima kola, bez obzira na siromaštvo. Ali, znate kakve su te ulice? Pa to nisu ulice, to su sokaci. Da. E, a tu je problem, da vam kažem, tu upravo tu od Đerma, između Đerma i Cvetka, tu su svojevremeno uzeli ljudima dvorišta, mislim na zgrade stambene, i dali su nekim privatnicima, ko zna kako i pod kojim uslovima, i oni su tu napravili garaže, i to umesto sada da se prvo ponudi građanima iz tih zgrada, oni te garaže prodaju normalno, i sad je jedna garažica najobičnija tamo 7000 eura ili već koliko. Pa ako dajem ovdje u komšiluku i kako sam čuo 3000, ja sam imam u dvorištu, znači u pitanju je privatna kuća. Aha. Ali tu u mojoj ulici i u mojoj blizini, dva dvorišta dalje i levo i desno, ima napravljene su zgrade i to je nivo o 6 sprata. I sada tu košta jedno garažno mesto 3000 evra. Eto, vidite. E sada ljudi su kupili te stanove, pretpostavljam, na kredit. I sada oni nisu imali žive pare da kupe garažno mesto. Znate kakva je ludnica po ulicama? Pa to je neopisivo. Ne jest. Neopisivo. Ja vam kažem, Kaluđerica kao divlje naselje. Pa ja sam prolazio, išao sam u Kaluđerici i tako dalje, nisam skoro do duše, ali znate šta, tamo ljudi imaju dvorište, kuće su velike, ulice su uzane, ali čovjek ima dvorište i uđe u garaže, u dvorište parkira auto. A ovde nema gde nego na ulici, na trotoar. Ali ne može i tu sada, mora, tu se sad plaća, pa znate ko može najviše 2 sata, pa ako se ne vodiš tu na tu zgradu, onda ne možeš da dobiješ u stalnu, pa tu ima mnogo problema. Znate šta, ja sam na Belu, pošto vidim da vi znate malo Beograd i malo više, pa od Svetkova pijace, znači od jedna do Svetkova pijace, znači gde je Svetkova pijace? Zna kako ne, pa. E, od Svetkova pijace, ja sam prema ulici Ustavničko još jedno 800 metara otprilike. I ja sam u tom Belu i ispod bulevara, sa desne strane bulevara, gledajući iz grada, 2 minuta od bulevara, ono moja ulica je parila sa bulevara. Da. Ja mogu da kažem kako zove, Željka Davidović. Aha. Pa kako da ne, To je jedna duga ulica, ide od Svetskoj pijace pa ide gore do Ustaničke ulice. Je, pa sad će i taj deo preko puta Cvetka nešto treba isto da se otvori i da se nešto tu radi.
sad je u planu da se to možda i širi, yes. Čuo sam ovaj plan. Kod mene je plan odavno usvojen, pre jedno tri godine, ja mislim, u gradskoj skupštini. I zato se i grade kod mene te zgrade, ali sada su od Svetka, pa taj deo bulevara. To je ovako malo ruglo i bulevar je tu uži, znate. Da. A tu izlaze gomila kola iz nasilja Mirjevo. Pretpostavljam da i za to znate kad znate, znate šumu Zvezdaru. Kako da nema, sviste? Znači, Mirjevo, nekad je bilo selo Mirjevo, pošto sam se ja rodio ovde, i to je bilo selo i kuće domaćinstva koji su se bavili poljoprivredom i tako dalje. A sada te spomenu zgrade, znate da je to? Pa to je isto ludnica, mislim, to je jednostavno, ja verujem da je Mirjevo već od Smederevske Palanke. Pa kako je onaj deo oko starog strelišta i ovo tamo, vidim, tamo bilo obične kuće, selo bilo. Kao što i... Pa bile ljude, ajde što su, pa tamo nisu sušili kuće pa se pravili zgrade, ja, da, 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 nego u njive su zalazili i pravili velike zgrade, baš su velike. Tako i, pa i od starog Mirjeva, staro Mirjevo, zna se, bilo selo i ono groblje, šta ja znam, a sad kad pogleda, kad kažete Mirjevo, to je, što gledate, dve palanke. Pa, palanke si izgleda. Jeste. Dobro. Dve palanke. A šta ko vas u pravu sina? Da ne treba možda neke pomoći, evo te polesi sad dobijaju nagradu za medalju. Pa i prošle godine sam ja slušao od vas da niste imali vodu, imali ste probleme sa vodom. Imali smo čak, do skora smo imali za Božić i ovo nismo imali ni vodu. Sad se malo stabilizovalo, sad imamo, ne mogu da kažem. Ali šta... Da ti rešim problem. Ali, pa problem... Problem je, ja mislim, ima više tu problema. Prvo, vodovod gradski duguje ogromne pare, u blokadi je stalno, čak i plate ne primaju normalno, nego ko zna preko kog računa, to su milionske vrednosti. Pa, pošto mi iz Trnovča dobijamo vodu, pa znate, fabrika vode, pa bunari, pa ovo, pa revitalizacija, pa to čudo, ko zna šta se radi, glavno... nikad se nije dogodilo da više kuburimo s vodom nego prošlog leta i čak kažem početkom ove zime. Međutim, nije samo voda u pitanju, mi kuburimo praktično sa svim onim, sa celom tom komunalnom problematikom mi kuburimo. Eto. Ovo što je u našoj državi ne pa ni jedna stvar, jedan problem, pa lako je rešiti jedan ili pet problema. Kod nas nema šta, nije problem, ja mislim. Da. A nije sve u parama, da znate. Ima... A nije, a više nema niko da organizuje radnu snagu, neko mora nešto da uradi, ne može samo da se priča. Ne, lepo ste ono rekli na početku, treba naći čoveka koji voli svoj grad, koji je iz ovog grada i koji shvati da je grad jedno veliko komunalno preduzeće, a ne da se bavi nekom visokom politikom i šta ja znam. E, kad tako... Kad stavi pare na prvo mesto, gotovo nema tog vođenja ništa. Eto, to je to. Eto. Hvala, gosi Žiko. Obavezno. Obavezno. Prijatno se najbolje. Evo, normalno ću pozdravimo Palančane, koji, što kažu, Palančani svoje vremeno uzeli IPTV, uzeli neku kablovsku, ono, pa muku muče sada sa setnim ljudi, išao sam za tu kablovsku da vidim, ja ne mogu da rešim taj problem nikako, pa šta da se radi. Znate, nekad i ne treba se uvek zaletiti sve što je kao novo i što nude i ono kad kažu prva dva meseca besplatno i samo jedan dinar, ovo beži od toga odmah. Halo? Halo? Da, dobar dan. Dobar dan, gospodine Pravica. E, i vama, ali morate malo da smanjite to na vašem televizoru. Smanjimo. E, da vam. E, odakle zovete? Iz Paraćina, vaš stari grad. E, super. Šta ima novo? Ima svašta novo. Aj, nešto, ne mora sve. Da počnem da kukam. Ne, ne. Evo, kuku, gospodini Srbija. Neće. Da nam ne bude gore. Neće, tamo vam posla. Pa, može gore? Može. Može, dobro. Može još i kako da bude gore. E, dobro. Ajde onda da, šta da uradimo da ne bude... Nećemo ništa, nego će da trpimo i će da ga lavimo i da pričamo priče preko te vaše televizije. Pa će da ona se žali na garažu kako nema gdje auto da stavi, ona će se žali za vodu kako nema, sad će da to kupa, ne da je baba kupala u korito. Šta mi vredi da na svim kupatim? A, eto.
A šta vi mislite, o čemu treba da se priče? Ja ništa. Ja samo kažem da ćutimo da nam ne bude gore. A, pa nije. Kibi sudi i Hrvati kupuju rakete i svi mogući su južno mirna. Oči sam u drugi pravac, nisam mislio taj pravac, nego sam mislio da kažem da teško nama. I ništa više. E, pa dobro. I da ćutimo. I da ćutimo da nam bude gore. Dobro. Biće nam gore. Dobro. Znači, ćuti, kako kažu, ćuti, sedi, disi. Ima neki plan, ali taj plan će da bude. Kad pola nikada, pola neće baš nikada. Dobro, dobro. Hvala što ste se javili. Znam ja da je vama se smetam poslije 2 minuta. Ne, ma kako, pa vi kažete da ćutimo. Dosta vaše priče. Dajmo da radimo nešto ljudi. Pa dobro, ili da ćutimo ili da pričamo, nema nam treće. Nema, ima treće. Aj, koje treće? Mi da ćutimo, i da ne pričamo i da sređujemo stvari. E pa dobro, to može. Ja sam vama rekao, prošli put, da su Kinezi, kad im dogorelo do nokada, dali svakom direktoru pokolica i to na velika, teška. Ona drvena, drvena. Drvene. Znači, svi naši lopovi i koji su krali, i ono, trebaju se za kolica. Ali opet ulazim i ja u priču. Pa da, vidite. A priče je dosta, treba da se krene, da se radi i da se ova Srbija, ako može, ali čisto sumnjam da može da se izvuče iz krize. E tako. Važi. Evo, ćete vi sami da kažete doviđenja? Doviđenja. Važi sve najbolje. Prijatno, prijatno. Stari Latini su rekli ora et labora. Moli i radi. Ćuti. Ćuti da ne bude gore. Ma znam, ali koliko ljudi sad ima gde ne može gore da bude. Kako može? Jedino normalno da nismo živi, ali da nećemo to da dotle da dođemo da ćutimo da ne budemo živi. A moramo da reagujemo na neke stvari. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav gospodine Trajiša. Hvala i vama. Odakle? Iz Kusumije, Kosanička Rača. A, svaka čast. Šta ima na ovo? Pa zvao sam pre neki dan u vezi čišćenja snega, znate. Da, i? Ništa. Sad će da se istopi, izgleda sam od utorka. Da, tako je, pa to čekaju oni da se istopi. Da se istopi snega. Pa šta, ja sve nekako imam utisak, nemojte da mi zamerite, ali da je to se sve nekako svelo na neki lični sukob između vas i tog iz mesne zajednice. Jeste, baš tako. Jeste? Ali ja znate šta, ne može neko da ispašta zbog nečijeg sukoba. Znači, ako je predsednik mesne zajednice, on mora da radi posao. Pa normalno. Bio pričao sa mnom ili ne pričao, on mora svoj posao da obavlja, znači po dužnosti. A po najmanje deca su tu kriva koje ništa o tome... Pa sigurno. Najviše deca ispaštaju, znači zbog toga. Jeste, jeste. Međutim, poslali su oni mašinu u subotu. Aha. I mašina je otišla jednim putem gde faktički niko ne ide, vratila se drugim putem što je očišćen i krenuli su prema meni jedno 150 metara. Tu se okrenuo i vratio se nazad kao ne može dalje, nije ponovo lance, nema goriva, ne znam izmišljati na neka, međutim to je sve neko tako mu rekao kao kreni i vrati se kao da su poslali mašinu i... Da. A dobro, ali vidite da smo ipak malo to ustalasali. Pa da, jesu oni, ali džabe ništa nisu radili. Znači, meni je opet ostalo, znači, najgori deo puta, znači, ostalo mi je, gde stvarno, znači, ne mogu, pa i pešaka može da se prođe, znači, evo, jutro zveca smo tisla su, znači, u školu, ali opet to je sneg, znači, ono, faktički do kuće, evo, već od... Prosle subote, znači, odsečen sam, znači, ne mogu ništa da doteram kod kuće, pre svega sa ničim. Međutim, nema ništa. Šta se ovo radi? Da li taj predsednik opštine, pre svega, on treba da utiče na to? Međutim, ne znam. Zvao sam predsednika mesne zajednice toga dana, pitao sam ga zašto se mašina vratila. Šta kaže? On
ja ne znam, mi smo poslali mašinu, što se vratio, ja ne znam više, pa rekao, šta da radim ja sad? I on i dalje mi kaže, uzmi pa čisti. Pa čisti. Da. O, Bože, Bože, ne znam šta da vam kažem, probali smo sve, znači da su, ipak znači da su čuli, e sad to je sada na vama tamo da rešite te odnose, ali ovo ste lepo rekli, možemo mi da ne razgovaramo, a ja ako sam hirurg i ako dođete kod mene ja moram da vas lečim, pa ne moramo da razgovaramo, je li tako? Ali i ovo je, predsednik mesne zajednice mora da radi za svoje selo, a nije to njegova prći. Pa ne može on da radi za svoje selo. Yes. On može da, znači, podnese neki zahtev, nešto, međutim, predsednik opštine, ako mu kaže, ne može, on ne smije više da se buni. Jer on radnik je opštine i ako se bude bunio za nešto, znači... Ma dobro, to je sekretar, ali predsednik saveta mesne zajednice je, da vam kažem, on je vlast u selu, on ima potpis, on, znate kako se bira predsednik, on nema veze s predsednikom. Ne, ne, ali ovaj predsednik mesne zajednice što je u selu. A to je sekretar mesne zajednice. Ne, ne, on je radnik opštine, kao kurir radi u opštini Kuršumlije. Ma znam, ali ne može predsednik saveta mesne zajednice bira selo. Razumete? Pa dobro, dobro, ali pa zato smo, zato ga, ma koje selo, kakvi predsednik, pa to je... znate kako se bira ovdje? Pa to je sad drugo. Ujutru se ide na prodavnicu, na poštu, zalepi se, bira se predsjednik mesne zajednice, a on je već obavestio svoje ljude. I on već izabran, pre toga. A, ko će da ga glasa i onda odemo, ko je video, znači odemo, izbiram predsjednik mesne zajednice i to je to. On je već, evo, ja mislim, četvrti mandat mu je ovo da je predsjednik mesne zajednice. Eto, vidite, to je već problem vaš tamo. Lično. A ne znam da li je za ovih, znači to je faktički 16 godina, da li je sazvao dva put mestane sela na neki sastanak, na neki dogovor, na nešto. Znači... Pa znači, taj on je znači jači i od Vučića i od, i od Tadića i od svih. Baš tako, znači. Plus ono, kad sam ga zvao da ga pitan što se mašina vratila, on počeo je, pazi ti šta pričaš, tamo pretnje neke upućuje, mislim, šta, ja pričam što jeste, znači on... Pre svega kad je bilo pre 3-4 godine vanredno stanje, možda znate ona situacija sa snegom isto, onda su tada došli, očistili su celo selo, znači sneg. Kod mene je došla mašina, to je plaćala država, znači 80 evra, ja mislim da je bio sat. Privatnici su radili, oni su išli po selu, znači faktički kod svake druge, treće kuće su vraćali, kod mene su došli, sedeli su 3 sata kod mene u kuću, mašina je radila ispred kuće. Da. Ja i pitam što mi ugasite, ne može posle da ih upalimo. Nije tačno, nego nabivali su zlate, znači 80 evra sat, oni sede, piju, jedu, unutra, mašina radi, sati idu, znači... Pare su uzimaju i kažu ne daje država. Država daje pare, nego pare ne idu gde treba, znači. Faktički, to je do vlasti, opštinskih vlasti, znači. Oni najbolje znaju gde su pare, gde idu pare. Da poljoprivredu isto, daju se pare. A gde idu, kome idu, to niko živi, ne zna. Znači, mesne zajednice su zakon, treba da se raspiše, da se raspišu izbori za mesne zajednice, ne parlamentarni i ovi drugi izbori. Pa i vi izgleda ste napravili grešku što niste pošli u susret mašini i što niste direktno razgovarali sa čovekom koji vozi mašinu. Šta ću vam kažem, bio je odbornik sela koji je tu, on je bio sa njim u mašinu. Aha. I međutim, on kad je okrenuo taj krug okolo i kad je trebao prema meni da svrati do čisti put, on nije teo da svrati uopšte, znači, prema meni. I ovaj, pa viče, čoveče, došao si zbog njega. Ne, viče, ja nemam pojma, viče, ja tamo da idem, viče, ne mogu. I jedva ga je naterao tih možda 150 metara da prođe sa mašinu i okrenuo se i vraća se, viče, ja mu nisam mogao ništa. Posle, jedan ga je čekao isto da mu nije očišćen put do kuće. Stao je na put da ga zaustavi, da očisti, nije teo da stane uopšte, produžio je i odvratio se za Kuršumliju. Znači, ima čovek 93 godine, deda, znači da je osečen, faktički sam živi u kuću, u njega je možda još veći sneg nego i kod mene, niko ne obraća pažnju da je došao taj predsednik mesne zajednice da ode, da vidi, da se njemu očisti, bar
Ne, niko to ništa ne obraća pažnju. Ne znam šta da vam kažem, ovo je prevazišlo što kažu ono naše ingerencije. Eto, vidite. Ne znam. Eto, hvala što ste se i opet javili, bar da imamo pravu sliku o celom tom događaju, pa nadam se da ćemo ovih dana da dobijemo pravi odgovor. Da, kad se bude što ti je sve, da. Evo isto i ovo što je bilo sa Kosumnje, možda ste videli ono sa školu Grinku Pavlovića, da nemaju WC, Vučić je to jedno vreme nosio sliku WC-a od Rinke Pavlovića. Jeste. Međutim, škola Rinka Pavlović direktor, slikao je jedno WC u školi u Gabovnici. Znači, to je blokova WC. I onda je to ispalo da je to glavna škola Rinka Pavlović. Tražili su neke donacije, sad su dobili 69.000 evra, su dobili donacije od Rinka Pavlović. Mislite da će te pare nešto u škole da se da, da će da kuhinje su ukinuli deci koja putuju po 20 km u selu. Znači, ukinuli su im, što ne može da se da za tu kuhinju, da imaju deca užinu, da imaju, nema toga ništa. Ne znam, ovo šta se radi u Vuku Sumniju, ovo je strašno. Mislim, dokle će ovo da tera ovako stacije, stvarno ne znam. Najgore što me, znači, buni su i oni teraju i nas, pa koliko pričaju za Nikolića, za Vučića i šta, oni sad trebaju da teraju neki i nas i kažu, e, oni nisu za nas, sve damo im penzije, neće da očistimo grad, nećemo ovo, nećemo. Znači, ne znam, ovo je. Da li ja što sve im kažem u oči, pa oni, znači, ovi drugi im ćute, ja neću da im ćuti, znači, sve što mi je, znači, ono, po zakonu i što mogu da im kažem, reći ću im, pa možda se ljute, možda budu vlast, možda budu sve god hoće, stvarno, više. Imamo tu neke koje smo iz Tmave, znate gde je Tmava? Da, kako ne. Imamo tu ovde, pa smo ih iškolovali, da ih vratimo tamo, možda će oni da reše to. Ne znam, možda. Da mi vratimo njih tamo u Tmavu, pa da neka rešavaju probleme, oni videli su kako se radi ovde, pa nadam se da će da bude bolje. Daj Bože da dođe neko da bude bolje. Da bude bolje. Hvala što ste se javili. Pozdravite sve. Hvala i vama. Važi, prijatno. Evo, poštovani gledalci, tako je to u Kuršumliji, da vam kažem, prilike su take. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Mirljivo drugi put. Da čujemo šta sad. Evo, čovjek je sam dao odgovor na pitanje koje vama postavio. Da. Prvo, on kaže da ima mnogo dece, živi u selu. Da. Da je sa niskim standardom. Ali ja njega da pitan, zašto je on, da kažem, bez da se on uredi, napravio sabotažu. 3 sata je gostio da jedu i piju majstori, umjesto majstori da rade. Znači, 3 sata po 80 evra, to izađe 240 evra. Znači, on, zbog toga možda oni znaju da je on njih sabotirao i sad, naravno, neće da mu čiste. Znači, majstore pusti da rade svoj posao. Nemoj da izigravaš kafanu i ne znam koga kad čovjek radi. To je već teorija zavere. Nije teorija zavere. On kafanđija, nije. Jel treba da mu se radi? Pusti ga da radi. Nemoj da ga zoveš da jede i pije što ga država poslala i tako dalje. Nego, njemu posao da radi. Izvoli, radi i uradi i hvala lepo, doviđenja. Jedino da, ne znam, je sadba, da je rođena, pa da zove goste na slavlje veselje. Došli ljudi da radi, oni zove da jede, da pije. Sad kriv on. Ma dobro, nije. Pa ja malo da stavi prst na čelo, šta radi. Ma dobro, znate šta, kad su uslovi nenormalni, kad je mnogo hladno, pa nekad treba i majstore da se ugreju malo i... Nemojte vi sad tako, to je već, razumete? Da. Sad bi bilo kao, šta bi bilo, da ja sad, na primjer, ovde kod nas treba da čiste sneg, da ono kažem, je, ljudi, ste se vi sdržali, pa kaže, jesmo, jeste gladni, pa jesmo, ste ženim, ajde jedete malo vi kod nas, pusti posao, i posao, što, pa će, što nisu čiste, pa, gospodina, nama isteklo radno vreme, doviđenja, mi ćemo da radimo drugu ulicu. Da, ali možete da iznesete čaj malo i...
nešto tako da se... Da, ljudi... kaže nam sad. Da. Radnike u njihovom radu ne treba ometati. Koje god struke da su ili zanimanja. Bilo da su to građevinici ili iz komunalnih preduzeća ili ne znam čega. Čovjek je u svoje radno vreme i plaćen je da radi. Izvoli i radi. Nemoj da ga smetaš i ometaš. E, da su plaćeni, to bi bilo u redu, ali nisu plaćeni. E, ako nisu plaćeni, onda treba da napuste tu firmu. E, sad. Pa čekajte, ćete vi da sedite tu da pričate sa narodom da niste plaćeni. Pa mislim, ali da vam kažem, ima ko ljudi... Nemojte da mi mislite, kažete mi, ljudi su sada oko prvenstva Evrope u waterpolu uglavnom volonteri radili koji nisu uzeli ni dinar. Ma pustite, pa meni skrećete da sam... Pa ne, ja vam kažem, ima ljudi... Ja sam vas uhvatio sa konkretnim pitanjem. Ne. Da li biste vi radili, ja radimo, a vas te plate? Kako, vas, dajte mi odgovor. Pa evo, ja sam rekao, ja sam volonter i ne plaća me ništa i nemoj ni odakle da plati. A ja, meni je bolje nego sedim kod kuće baš i da ono što kaže... Dobro, a da niste volonter i kako pa, se zove i da ste zaposleni... Pa jeste, ali ovde ljudi rade u 10 javnih preduzeća, primili su pre neki dan platu za mart prošle godine. Pa šta sad? Ali ne mogu sad svi da napuste, ima ih ovde 1000 u tim javnim preduzećima i sad svih 1000 da napuste. E pa sad vi ste dali jedan odgovor na prethodne neka pitanja koja su ranijih dana postavljena kod vas. Pa. Zašto se ne poprlja semafor, zašto se nečiste ulice, zašto se ne odnosi đubre i tako dalje i tako dalje. Vama svaka čast, vi se... Sa jednim mojim pitanjem, da li odgovore, kako se zove, na neke situacije i stvari koje ste ranije pominjali, pa neće ljudi da rade... Ma nisamo da neće, nego mora predsednik opštine i odbornici, članovi veća, moraju da obilaze grad svakog dana i ono što ja ujutru vidim moraju da vide i oni. Ma ne mora onda je obilazi, to unutar firme treba da postoji nadzorni organ. Ako ima, na primjer, gradska čistača, 10 ovih ljudi što idu sa onim, na primjer, kolicijama što skupljaju đubre, lišće, ne znam što, kante, on treba da prođe da kaže, aha, ovo je tvoja ulica, ono je tvoja ulica. Jesi da vidim, jesi očistio ili nisi, jesi bio na terenu ili nisi. Ja koliko puta ovde, pomirio u Zvezdari i prođem, vidim ovi ljudi što rade u čistoći, stoji on pored kante, drži mobilni u ruci, telefonira, ali telefonira kod kuće svoje. I to posle da kaže da se njemu nešto plati dobro dano. Razumete? Ili čisti, uzme, nešto malo očisti, da ono više propusti, pretrči, završio se radni dan, ispoštovao sam ja šefa, šef je mene poslao, da idem ja da recimo čistim ulicu tu i tu, ja sam tamo bio, narod me vidio, sad da sam nešto čistio, da sam... Dobro, a ko kontroliše tog šefa? A nemaju nadzorni organ da izađe... I da imaju. I nad papom ima papa. Ko njih kontroliše? Zašto nadzorni organ nije to video da ovaj telefonira sa... Možda zato što nije zapošten na nadzorni organ što ga nema. Imate šefa, imate radnike i nemate nadzorni organ. Recimo, ja sam video vozila GSB automobili, kaže kontrola saobraćaja. I oni stoje na nekim tačkama, lokacijama, gledaju intenzitet saobraćaja, pojavljaju dispečeru šta je kako da li treba, na primjer, da se nešto pojača saobraćaj, vozila se, ubace, izbace. Pa sigurno, znači... Neku koordinaciju, da tako kažem, neku... Razumete? Pa da, ali ako autobus se ne pojavi na liniji u određeno vreme, onda mora da neko reaguje, da vidi zašto se nije pojavio na liniji. Hoću da vam kažem da neko mora, bar nedeljno, da... Jer opština plaća komunalno preduzeće da čisti grad, plaća. Pa šta plaća ako nije videla da li je očišćeno ili nije? Ne. E, pa to je u tome... Treba pri opštini da postoje onda, da kažem, nazovimo ih tako, kontrolori ili nadzorni organi izvršenih radova komunalnih preduzeća. Pa znate koliko imaju ovi ljudi u veću opštinskom platu? Oni imaju od 25 do 30 hiljada imaju platu u veću. Znači, pa i svako je od njih zadužen za neku oblast. Jedan je, znate, kao ministarstvo, jedan je za obrazovanje, jedan je za čistoću, jedan je za privredu, jedan za... Znači, svako iz svoje oblasti mora da ide i da
odradi to zašto je izabran. U stvari nije izabran, postavio ga je predsednik opštine jer je to direktno organ, veće je direktno organ predsednika opštine. On i predsedava opštinskim većem. Znači mi da kažemo ovako, za ovaj razgovor, da. Imamo neke sistemske bagove, kompjuterskim rečnikom da. Rečeno, ili sistemske greške, da. Ili nedostatke koje treba na neki način, odgovarajući način da se to, da kažem, otkloni. Znači. Evo, na primjer, ja prolazim ovde, kako se zove, iz Mirjeva, kad se izlazi ovim novim putem, gore prema Kluzu. Da ide autobus 2079. Recimo, s ove desne strane, kad se ide izlaz, ima neko ono granje, nešto, pored onih nekih, nazovimo ga kao mostić, to nije mostić, nego nasip neki nešto, znači. Ne možete od tog granja da prođete, zato, zašto? Zato što neko iz gradskog zelenila nije poslao ljude sa latom da potkrešu malo te grančiće. A znam, ali to ne stoji od juče? Pa ne stoji od juče, pa si... a ja njih ako zovem, on kaže, pa nije ta ulica predviđena planom održavanja od strane opštine, mi to ne održavamo kao po zonu, kao šiš. Pa da, i odlomljena grana stoji ko zna koliko meseci, padne čoveku na auto i napravi mu štetu. I ko je trebao tu granu? Opet namo što sam malo pre... Pa da. Sistemske greške, bagovi, znači, i tako kontrole, tako da kažem, i nadležnosti. Znači, ne može, recimo, ja živim u Beogradu, pa ću tu da pomenuti, da postoji ulica u gradu Beogradu da nije pod nečijom nadležnošću. Evo, ja sam, na primjer, letos morao da nađem privatno čoveka koji će jednu lipu da oseče zato što se nalazi kod bioskopa Voždovac i kako se zove, ja kad sam zvao zelenilo sve, mi nismo, kaže, u programu sa opštinom Voždovac da čistimo tu vašu ulicu. Yeah. Nađite se sami, žao nam, izvinite. Ja sam nudio da im platim njihov servis, jer drvo je bilo obolelo i pretilo je opasno da na ovu jednu baraku, da kažem, da padne, da se polemi, koliko je trulo bilo i sve, što će drvo da padne, što će da je... Polo mi baraku koja je od Ciporeksa i ne znam čega, da možda pobije ljude tamo i tako dalje i tako dalje. I da se tako neke stvari ne vide, što onda sam ja... Reagovali. Dobro, hvala što ste se javili. Tako. Prijatno, prijatno, sve najbolje. Prijatno. Svako, to smo već rekli i u toku emisije, da mora da se ima uvid u ono što se dešava u gradu, u kome hoćeš da budeš predsednik ili ne znam već šta, a kaže mi članovi veća i odbor. Ovde kod nas nijedan odbornik, jer smo letos bili svedoci da nijedan odbornik ne zna šta se radi i ne zna zašto je glasao. Pa zašto služi onda odbornik? I ovi u veću koji dobijaju plate za to. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Šta se radi na estradi? A eto, ništa, zaledila Morava, pa treba malo nešto samo da vidimo. Ma nije. Nije, a? E, šta ima novo kod vas? Zaledila samo, slabo ima ribe. E to? Da. Pa neće, ni riba više nije glupa, traži neki drugi mamac. Pa izgleda. Da. I ona prelazi na ove novokomponovne sisteme, Facebook, internet. Da bome, da bome, e. Šta se radi u Brežanama? Evo, malo toplilo vreme. Jeste. Popustilo, baš popustilo. Inače, ništa novo nema, sve po staro vide. Pa dokle će tako? Pa, dok ne budu izbori. A, mislite da će posle nešto da... Pa nešto će valjda da se promijeni, kako rece onaj Piroćanac. Da. Posle glasanje dođe ono drugo. Da, da, da. Jeste, neče, dobro, Piroćanac. Aš mi je bio smisac. A dobro, šta je, kako vaš Požarevac tamo? Pa Požarevac, evo, vodu sad, kao, popravila se situacija. Uradili su neki sistem tamo, neko jezero što je bilo od Sljunkare. A koliko će sad ljudi da prođe vreme dok steknu novo poverenje? Neće sad niko da pije vodu bar još mesec dana? Pa nek piju vino. Da, da, da. Pa će da piju vino. Jeste. Ko ovi dole u Kruševcu, gde je ono u fontanu tamo, u Prokuplju, gde im je fontana, pa izvire vino.
Eto, vidite. Kako mi je gospodin Petar? Dobar je, dobar, dobar. Je dobar? Dobar je. Evo, bliži nam se Sveti Sava. Evo, još u sredu, u sredu. U sredu? U sredu, da. Onda idemo na 8. mart. E, da, to nam je ovako... da proslavimo malo... Kaže, to više slave muškarci nego ja znam kad god se u kolektivima slavio 8. mart. Yes. I ove žene budu do 7-8, a muškarci ostanu do ujutru. Pa muškarci kao kavaljeri. Da, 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 da. Oni uvek iskoriste priliku, reče je, kako reče je da... Kaže, pustite muškarce, dajte da žene vladaju. Nema žena, kaže, koje plaćaju ljubavnike i to rade samo vi. Samo ima u sve, vidite, predsjednica MMF-a je žena, pa... To rade samo muški. Da, predsjednika Evropskog savjeta je žena, pa vidite, čak i u Koreji predsjednica Skupštine je žena, pa ne znam, polako počinju da vladaju, nema šta. Pa počinju žene da vladaju, sad je to nova moda, vladaju žene i vladaju... Vlada gej populacija. Ne, to je oro, to je oro. Ako god pogledaš, sve tamo neki od ovut, od onut, sve neki, kaže, za ovog Vida Westervela. Da. Moja sestra Dujeka, ona tamo u Berlinu, kaže, on je deklarisan i on ima i muža. Je, mag Vido je super. Tamo kad dođe ovde u Beograd. Da, da. Dolazi bez muža, dolazi sam, ovde izgleda ima dobre topđe. Da, da, da. Ovako, jaki su, jaki su. Jeste, jeste. Izuzetan lobby. Pa novo vreme. Šta kažu oni, iza svakog uspešnog muškarca stoji muškarac. Da. Uspešan muškarac. Da. Pa znate kako se vuku. Vuku se strašno. Jeste, jeste. Bilo kakav da je stručnjak ne može da dođe na to mesto ako je vrhunski političar iz te fele, on stavlja svog ljubavnika. Nema šanse da bilo ko drugi pristupi. Da mu bude tu pri ruci i na oku. Jeste, jeste. Priča mi, zvao me kum telefonom, ovaj iz Italije, kaže nikako da mu, i on je sad ima kućnog ljubimca tamo, i nikako da mu proprede mačka. Neće, kaže, kume da prede nikako. Pa reko, što nisi odno neku ovu našu odavde? Pa ne može da, teško ne može da prođe. Mora da joj vadi pasoš. Pa to normalno. Kaže, tačno ono što pričala moja majka dok bila u Nemačkoj, kaže, kad došla ovde, ona mačku joj dali, ona ih ne obožava. Kaže, ja kako prede? Pa ja tamo, kaže, u Nemačkoj nisam čula mačku da prede uopšte. Pa dobro, to znači možemo da uvedemo neki novi biznis. Pa ako uđemo u Evropsku uniju, valjda će i naše da prestane. Ne, nego da oni dovode svoje mačke ovde u školu. Da. Da ovde proprede, pa onda da ih posle mesec dva vrate. Jeste, pa kako da prede kad ona sve ima zadovoljeno. Ovo, znaš će, jadne, čim je uzmeš u ruku, ona prede, gleda da... Da se ogrebe nešto. Da se ogrebe nešto da jede, a ona od one prede, prede vlasnik. Znači, zadovoljan čovjek ne prede. Da prede što je zadovoljan ljubimac. Da, da, da. Ljubimac, u stvari ljubimac je tamo... A pa dobro da to prevedemo sada na ljude. Zadovoljni ljudi, oni ih briga i za glasanje i za bilo šta. Možda zadovoljni, pa kad zadovoljiš decu. Da. Koliko imaju obzira prema roditelju. Da, normalno. Ma nema čim je sve to zadovoljeno. Ne osjeća ni ljubav, ni bliskost, ništa. Da, da, da. Ovako, kad uvek, kad je malo uže, kad treba da mu se doda nešto, on je malo više umiljat. Inače, kad je prezadovoljan, nema ni roditeljske ljubavi, nema ni, vrlo, sve se to izbrisalo. A da, oni se ovako dopisuju, magnet pa na frižideru. Ja, da kukaju roditelji da ove generacije mlade nemaju uopšte neko poštovanje prema roditeljima, prema porodici, prema... Pa to je svuda, to su sad takva vremena, valjda. Da.
Ne osjećaju onu ljubav uopšte prema roditeljima. Da li zato što su i oni zadovoljeni, pa kao one zapadne maske, pa slabo predu. Slabo predu, da. Kaže za te mačke, kad su razgovaraju, kaže mačke, šta će koja da omači, znači. Pa jedna će sijamske, a jedna perčiske, a ono treće ćuti, kaže, pa šta je kod tebe bilo? Ma kaže, ja njega nisam ni videla, bila jedna dobra, duboka konzerva, kaže, dok sam ja to lizao, on završio posao. Nemam pojma kakav će otac. Da, nije ni skidao kačket, kaže. Da, sad se blizi. Da. Bliži se februar. Da. Već počelo mjaukanje oko. A da. E, dobro. Ne da vas pozdravim. Hvala lepo. Pozdravim tamo Slavkovu Kuršumliju, moju tazbinu. I Južnu prugu. I želim Srbima sve najbolje. Valjda će i mi da stignemo nekad do tog da će nam biti bolje neke godine. Sad kad se budu ovi vanredni izbori. Znate. Pa onda će da nam bude bolje možda tamo negde posle 20 i neke. Ovako su nam obećali do sad, pa valjda nije uspelo, pa sad će da produžimo malo. Da, sad je 20-a nekako u opticaju. Da. Da, dobro. E. Strpljen spašen. Dobre, Petar, kako se buri? Ma Petar, super. Ili je super, Petar? Stalno je nešto u pokretu. U pokretu? Da. U onom... Da, stalno negde samo ne mogu da mu uđem uopšte ni u trag, ni u ovoj... Samo ja da ga pratim, ali ne mogu da ga pratim. A mi smo ta generacija. A ta generacija, da. Sve stari borci. Jeste. Sve stari borci, mi se borimo. Da, važno. Ovi mlađi čim, mi smo uporni. Ja. Ja gledam moj sin kad počne nešto i čim nešto slabo ide, on odustaje odmah. Reko, te ti je bre upornost, bre, ti mlad, ma ja. Da. Pa i ona, kad smo kod mačaka, pa i ona išao na krov, pa je rekao, e, dosta sam ja, idem ja, smrzus. Ja se idem ja. Da bome, da. E, tako. Ja sam bio na obuku. Jeste, eto, to je to. Dobro, Gosimiko. Sve najbolje. Sve najbolje, pozdravite. Pozdravlje. Prijatno. A da, treba preneti ovaj znanje i veštinu. A to ne može za preko noći. Preko noći mora da... Da kaže, da se to i pokaže nekad i praksa je čudo. Zašto u školi ima praktična nastava? Ne može to samo teorija. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Južna pruga. E, Južna pruga. E, šta radite? Pa evo, malo toplilo, lepo je. Aha. Biće bolje. Biće bolje, znači nagoveštava, a? Živjet ćemo bolje. Dobro. A šta je... I nikad bolje. Aha. A šta nam to još fali pa da bude to kako vi kažete? Nama šta fali? Pa jugu malo veće poštovanje. Pa evo sad, ipak mora da se nadovežem jer ne bi bio ja na čoveka iz Mirijeva koji kaže za ovoga iz Kuršumlije da je Majo majstore tamo 2 sata da bi uzeli pare. Aha, da. To je sramota. Jedino je to Palko rekao, pevač, kaže, u Beogradu padne 5 santine sneg, a on negde, gde je, tačno rodom je, mislim da je ovom prema Prijepolju, ne znam tačno gde, kaže, kod nas padne 2 metra snega i nikoga ništa. I ovaj čovjek iz Mirijeva ne bi trebao da dira ovog čovjeka koji ima ipak 3 mala deteta koje su mu najpreću u životu. Pa jes. Drugo, znate li, šta ima novo? Ne. Ima nešto se meša. Sa svim se meša. Znate ono reklamu? Ne. A, margarin? Margarin. A, u sve se... Ali nije više margarin. U sve se meša. Ko je sad? A Vučić. A Vučić. U sve se meša. A ne, ali zna čovjek i o raketama i ovo i ono, pa dobro. Dobro. I to... Drugo... Završio čovjek prava, ali mu tehnika je, mu je neostvarena ljubav. Pa nije njemu tehnika. Ma znam. On je čovjek gledan za vlast. To je gospodin Šešelj na nekoj emisiji, na nekoj televiziji rekao. Čovjek je koji je pun sebe. I nema pametnijeg. Nema pametnijeg. E sad, narod, kao narod, mislim da jug je skroz nezadovoljan.
ne može živjeti ovdje sa tim davanjima i sa tim nametima. Ovaj što je govorio o programu za poljoprivredu, trebalo bi da izađu javno, malo da počnu da glas narod. Dobro, još je hladno, ima vremena, ali i nema mnogo vremena. Nema mnogo vremena. Najveća stvar je su ti neopredeljeni, koji ne izlaze. Pa stranke se za njih i bore. Inače, vidjet ćemo. Probat ćemo nešto. Da. Valjda ćemo da uspemo nešto. Da, evo, važno da je Rasim Ljajić ima program i odmah Vučić s njim ću da pobedim. Pa nema. I tako 16 godina je program isti. Rasim Ljajić radi čovjek za sebe. Pa, ali radi za svoj kraj. Aha. Kaj se ne opredeljuje. Rasim Ljajić. Jeste, zato predajnik za u Novom Pazaru na Kopaoniku 20.000, a ovdje 500. Da. Radi za sebe, da. Radi. Možda i neko njegov ima neku televiziju kao što su Gašići. Ovo mi ovdje imamo neke, da ne vređem, imamo neke te televizije koje ja ne bih hteo da gledam. Šta da radim kada ovaj set box on uhvati sam. Šta da radim, ja... Po neki put mora da pogledam tu nešto, da prebacim neki kanal, da bi našao TV Kuršumlija. Da, jest. Dobro da vam ne zadržavamo. Hvala što ste se javili, pa bit ćemo na vezi. Bit ćemo na vezi. Važi. Prijatno. Evo. 026-319-990, odavno nisam rekao telefon. Televizija Dević, Smederska Palanka, jutarnji program, Prozor Srbije. Pa sve to upakovano, pa na internet, a ono što ne ide na internet, mislim, ko ne hvata preko interneta, ode na televiziju Kuršumlija, pa to onda ide polako, distribucija radi. Glavno, eto, postala je i Kuršumlija popularna, kad zamisli kad ona iz Beograda, iz Mirija mora da traži televiziju Kuršumlija, pa šta ćeš bolje? Neka samo iz Kuršumlije stizale vesti, jao, kad kažeš Kuršumlija, a ti kaže, ha, to je ono gde je Bog rekao lako noć, međutim, sad nije više tako. Kuršumlija je sada centar sveta, kako kaže onaj čovjek, centar svega. Danas nijedno mesto ne treba zapostaviti i svako mesto u Srbiji ima neko svoje značenje. Nažalost, kažem, imali smo nekada javljanje iz Vojvodine i većeg dela Beograda, ali ti naši stari gledaoci našli su načina kako ili putem interneta ili ovako pozovu, tako tek da znamo da su sa nama i da eto, imaju stav o onome o čemu pričamo. Evo da čujemo ko nam se sada javlja. Halo? Halo? Da, dobar dan. Televizija? Jeste, odakle zovete? Zovem iz Niša. Aha. Ovde je opozicionar sa 60 godina radnog staža. 60 godina radnog staža? Opozicije. Opozicije? Da. Pa dobro, kad ste to počeli? Pozdrav za vas. Hvala. I javljam se drugi put. Ako, šta ima novo? Pa, da vam kažem, zima. Tu sa babom gremo se, gledamo vas, pratimo, pratimo nezadovoljnike ovde u Srbiji, naročito od Beograda prema jugu i tako. E, pa kad vi rekoste da imate toliki opozicioni staž, pa li imamo mi tu opoziciju ili nemamo? Pa da vam kažem, ja sam vodeći opozicionar od 63. godine. I da vam kažem pravo, imaju ljudi što negoduju. Naročito od Beograda ovaj reo. Da vam kažem, nama se desilo da 63. godine, ja sam tada bio u razvoju, da nam ispostave Beograđani, odnosno Nikola Tesla, ako hoćemo da se spojimo, to je bivši RF, da pokrijemo dugove od 500 miliona. I to, uvek je to teklo
kad se tiče financije od Niša prema Beogradu. Da kažem, 90. godine naš direktor generalni Igić skupio, te smo imali nekoliko milijarde i Milošević mu ponudi da bude direktor Beobanke. I odnese te milijarde čovjek u Beogradu. I mi propadnemo načisto. Eto, naš elektronski industrij. Hoću da vam kažem, to se godinama dešavalo da stvarno taj jadan jug je radio fabrike koje smo imali. Da, i pošto sam ja čovjek iz industrije, pratio sam to. Nisu, verujte, da nisu radnici nešto živeli kao što poneko kaže. Radili su i to bolesni za trakama i proizvodili. Tako da vam kažem, od te godine 63. nisam ja video neko bitno poboljšanje za radnika po Srbiji. Beogradski lopovi, mangupi, stalno su nosili pare, stalno su živeli. I evo i sad smo dočekali da i opozicija i pozicija, da oni vuču svoje poslanike iz Beograda, da lepo žive, a da i dalje zapostavljaju ove poslanike koje prema normalno, ako pogledate da Niš u okolinu 500.000, pa ako uzmete onaj prosek, tu bi trebalo da budu 25 poslanika u Skupštini. Taj odnos mora da se ispoštuje. Međutim, svaka i opozicija, koja je ova sadašnja, i pozicija, svi oni grabe i uhlebe se gore u Beogradu. Dobiju stanove, dobiju plate, dobiju sve to. I to traje 60 godina od kako ja pratim politiku. Ali znate šta, ako sad čini jezgro tog Beograda, nema više tih Beograđana, sve su to ljudi iz unutrašnjosti koji su, kako kaže Šojić, a došao sam ja i pustio sam korene, kaže, i sad imam ja, kaže, tu u Beogradu, ko će da me prati? Znači, tu smo na istoj talasnoj dužini. Da, bome. To što ste rekli. Mm-hmm. Jer ovi došljaci koji su dolazili ovde, oni su upravo prodavali nas, odlazili za Beograd. To im je bila ulaznica. Tako je, ste, gospodine, potpuno u pravu. Pa znam je ovde koliko je... Tih majmuna, 60 godina su tamo, možda sigurno 50-70% upravo prodali te lokale. To ste potpuno upravo. Koliko iz Goše, samo iz Goše, pa što kažete Kruševac, pa Niš, pa sve su to, Smederevo, ne znam, sada razumete zašto sam ja opozicionar 60 godina. I šta ste na kraju dočekali? Sad može da, evo, da vidite, a koga birati? Koga birati u ovom trenutku? Kad vidite šta je Tadić radio, reformirao armiju, istopili nam tenkovi, istopili rakete, očistili to, s onom čedu, da li uopšte, oni nemaju ni srama, ni oči, bre, da izađu. Ja ne znam uopšte kojih od opozicije i ove pozicije, jedni i drugi, šta narod u ovom trenutku, šta da radi, da vam kažem. A neki pojedine... Izgubio je sve, svaku mogućnost da nađe određenog čoveka koji će ga predstavi gore u Skupštini. A to je on. Ajde recite, mislim... Vi se suočavate, evo, mislim, drago mi je što ovako masa ljudi, naročito od Beograda po vama, da li je sa sela, da li je iz grada,
očigledno da imate stvarno ovako pred sobom pravu sliku našeg naroda. Da, da. I sada, ajde, ubedite, kako, evo, ja polazim od mene, koga ja da izaberem? Koga je, pa nije političari, i Stere Đubri, i svoje avlije, pa onda gledaj drugo. Pa evo, Rasim... Znači šta su obećali? Da. Mi 130 agencije, to ne treba. Mi ćemo na ime uvoza 800 miliona da ovu štedimo. Mi ćemo da otpustimo administraciju. Mi ćemo ovo, mi ćemo ovo, mi ćemo ono. Od 2016. očekujemo poboljšanje. 2015. A 2016. Kako je to? Da. Sad je odlažemo do 2030. Ništa, vi ako ste u dilemi, glasite za Rasima Ljajića, on je stari demokrat. Da. Eto. Ti smeo, veri, sad da otvorim Dalju diskusiju. To može da vam kaže o tome onaj koji je doktorirao iz Sarajeva, veru koji je predno 15 godine pričao kakvi smo mi. E, upravo hoću to, to je malo već škatljivo. Da. Dobro. Hvala što... Da ne trošim vreme, ja vas pozdravljam. I ja vas, sve najbolje. Ajde, prijatno. Prijatno. Evo, poštovani gledalci, možemo da idemo na jednu pauzicu, pa se vraćam da nastavimo priču. Važi, idemo na pauzu. Evo, poštovani gledalci, ponovo smo zajedno. Prođela pauza, malo sam obišao kako je napolju. Jednostavno, stvarno je otopljeno, nije to da kažu meteorolozi. I već se topi, ali vodite računa, malo je otežano kretanje, da znate, led je ispod, ovo malo pokrio sneg, tako da baš ako ne morate, a i penzije danas izgleda, ovi koji primaju preko tekućeg računa, kaže, banke nikada ne daju ponedeljkom, znači od sutra, a poštari će valjda da dođu. Halo, dobar dan! Pozdravljam, Mića, Petković. O, Mića zvani, Mića. Pozdravljam, prozor Srbije. Hvala, Mićo, dobar dan, kako je? Raspoloženo. E, super. A znaš zbog čega? Drago mi je što je dosta juče predsednik vlade, premijer već kako kaže, objašnjavao. Na nekoliko televizija je bilo i objašnjavao je dosta dobro. S kim imamo posla, ko smo, šta smo. Dobro, a ja vam sad vam malo laknulo kad je Rasim ponovo sa njim sad. Pa mora, tako je, znaš zbog čega. Da. A, on je državnik? Ne zbog toga. Nego? Zato što mora da imamo čoveka koji parira onome Zubaru. A, da bude Ugljaninu. Veza prema Turskoj i da. Tačno, a Ugljanin on radi na islamizaciji i na odvajanju. Traži, da ne pričam šta da mu ne bi ja dao ideje. Da. I sad, evo da čestitamo sada i 112 godine politike. I sad, evo, lepo sam se podsjetio, Miroslav Lazanski, kako je došao u Beograd. To je veliki, ovako, no, on je i rezervni major. I dobar čovjek i sve. I sad on je pravio, na primjer, intervju sa 90. sa Kadijevićem, evo pročito sam njegov članak, radio je tada u tim Vjesnik, valjda i danas, u Zagrebu, pa je išao tamo na ratište, ga slali kad je sa Kadijevićem napravio intervju i to. Ali šta je on, polemisao je, pošto je rekao, napisao je članak, na primjer, Hrvatska strojnica o hrvatskom ramenu. Pazi, leto 90. I onda je polemisao sa Tuđmanom, jer Tuđman je rekao da JNA nije vojska Hrvatska.
Sad, zamisli to, i sad izmišljaju to da su napravili da je agresija i tako dalje i tako dalje. A imao je generale, a imao je generale... Znaš šta sam ja pitao ove u Vukovaru, na primjer? I kaže, pa, rekao, jel kasarna ima točkove? Kaže, šta ti je to kasarna? Pa rekao, vojarna. Nema točkove, kako može bude agresija? To ljudi tamo služili vojsku i nadrljala deca i sve. Da. I sad vidi, e ovde, kada sam u Politici Ekspres te jeseni 90. objavio podatke kako se Vatikanska banka uključila u kreditiranje nabavki oružja za zbor Narodne garde Hrvatske. E vidiš ono što sam ja pričao, da je Hrvatska u stvari vojska Vatikana i vekovima već. E, i tako to su, mislim, a sad ovo što zato moramo ovako, što je sve objašnjavao Vučić, a i ovi što lepo, malo pre što je govorio naš sad s tobom što je razgovarao, što kaže kako i nije sramota da se uopšte pojavljuju, na primjer ovi što i ja zovem NATO pešadija i NATO ekonomisti i političari. To ti je sve, ne daj Bože 6. oktobra, nikakvog. Jer, pazi, i taj peti što se desio, to je zato što narod paletamo tamo vamo. Ne možemo, kamo sreća da smo svi bili u četnicima ili u partizanima, o tome govorim. Da budemo jedinstveni, a ne da se rasturamo, jer onda nas lako rasturaju čim mi imamo više ideja. Pa znam, a Mićo, pa ko je organizovao taj peti nego Udbaši i Sloba? Koji? 5. oktobar? Da bome. Ma ne, šta priča. Nego ko je? Pa kako ko, NATO pakt, pa jesu im dali pare? Da je, šnjiga. Od kad je ovaj kao ministar, kad je postao? Ma... Pomozi mi reći. Ma to vaš ća... Ma to je... Od početka rastura, od 91. Ma to je vaš ća... Ej, to je vaš ćale. Molim? Ma vaš ćale organizuju. Koji? Pa otac. Jao, nije. Nije on, da? I crko je od muke zbog toga. Da, pa ja kažem. Pa eto, znao je, pa znao je, da, znao je ko je organizao. Da se podelilo to sve i u policiji i sve. Pa eto, znao je on da je NATO to preko naše Udbe i ovo organizao. Pa, ko zna šta su radili? Pa, to ti kažem. Evo, ali kako se radi? Znamo i mi. Ima već... Znamo mi to. Ovaj... 3 veka bez zakonja, na primjer, ima Felton izlazi, sad je broj 9. Bosko i Bojović piše. Evo i dan pod naslov, samo da, etničko nasilje na Balkanu vršeno je po pravilu u službi velikih sila koje su balkanske narode suprotstavljale jedni drugima. I oni to rade, to traje 3 veka bez zakonja. Na primjer, oko Kosova i stalo. Vidite, kako god se rad završi, oni neke kongrese, te berlinski, te tamo, te vamo, i onda, na primjer, ovi odu, aneksiraju Bosnu i Hercegovinu, ovi vamo, tamo, razumeš me? I eto tako. E sad je što da ovo kako stoji, da može da se održi i polako da sa tim Kosovom se rešava pitanje. Jer oni, šta ja znam, koliko ja vidim, neće oni to da sad ajde u Evropsku uniju, oni to traže, pazi, poglavlje 35, zadnje, to se prvo otvara, a tu se traži taki ustupci Kosovu, malte ne da ih pustimo da idu u Ujedinjene nacije i šta ja znam. Evo sad će da igraju kvalifikacije. A to ti je sve malo pomalo, znaš, e sad ako mi ne pristajemo, što verovatno nećemo, ili oni, ni oni ne znaju tamo, krivo im što reka teče, more ne teče, razumeš? I to je, sve bacaju, što kažu ovi, nemoj bacaš svo u more. I to je politika tako iskvarena, ali uvatili se, ne može da nam siđu s grbače. Oni su, tu šta sam sve čito i čuo, tako su nas, kako se to kaže, flingirali da smo loši ljudi, da smo ubice, da čuda po celom svetu to. I, na primjer, saveznik Francuska. Pa, sve što smo pričali, pazi, jedino je Srbija plaćala džebanu, mislim, oružje i to, do 1976. Druge republike nisu plaćale za prvi svjetski rat oružje. Kao neko je pre govorio da su dali Rusi, ne znam šta. Sve se to plaća, be. Džebana je municija. Da. A puške smo imali.
Pa da, i do, sve smo do dinara platili. Da. Razumeš, kod njih nema, oni to cene. Evo ti, na primjer, u Beču je napravljena Serbiše Land, gde je agencija JRB-a. I ona je pred rat, ja mislim, 1913. I ništa, to i dan danas stoji, kao naše. Srpska zemlja. Pa ne, posle je prepravljeno, pošto je JRB, ovaj, bilo je Srpsko brodarsko društvo, razumeš? Ovaj, e, posle je prepravljeno da je, ovaj, šta je, znao, davno kupili. Nisu oni to sklanjali, oni poštuju. To ste vi uzeli, zakupili na toliko i toliko godina, 100 ili 200, šta ja znam, to je vaše. Da. E, oni to poštuju, i ono što sam govorio, sve bi nas iselili da nismo imali otkup stanova. Vidiš da ovi sad ne pominju kakva je vlast sad došla ovaj, u Hrvatsku. Ne pominju ošte Srbe. Deme, tu, to je strašan bezobrazluk politički. Licemer je jedno. Prema srpskom narodu. Da, evo, evo, čovjek mi pre neki dan ispričao, mi ovde imali smo u Gracu, na moru, tamo imali smo letovalište, odmaralište za decu. Da. I normalno to i dan danas je to naše, ali kaže, obišao sam, nekad sam bio kao dete, da. Ovaj, kaže, to je sada sve razvaljeno, kaže, poskidano, a zgrada stoji. Stoji, na samom moru. I sad to niko ne pominje, kao to će da uđe uopšte, ono, kad se bude na nivou zemalja razgovaralo, mi njima da priznamo njihove ovde, da. Oni, međutim, to evo godinama stoji, niko ne poteže to pitanje, propada, ruši se i jednostavno ko te meni pita. Meni je, daj, žal je posle da. Tih ratova, uvek gubimo, jeli? Da. Tako je, tako nas je telo. Zbog yes. tih koje kakvih prodati. Da. Ovaj, uzeli su nam železnicu, nam ostalo po dva vagona. Pa, najžalije, na primjer, što pazi, Slovenija, koja nikad nije bila država, da. Ona dobija ambasadu onaku zgradu u Vašingtonu. Ovaj, našu ambasadu. Mm. Jer Protić bio tamo. Da. I osve što i sve znam. Nismo uspeli da to zve. Zašto? Pazi, u Sloveniji je bilo da padne za vreme drugog svjetskog rata, pa dođe Kardelj kod onoga Andrije Hembranga, znaš, u Bosku, da. Ovaj tamo bio sa jedinicama, a ovaj vamo sekretar za hrvatske partizane, a ovaj vamo zove, znaš, i dođe i žali se kako, ovaj, pazi, pre pada Italije, žali se da mu konformisale se partizanski pokret, pa neke žene tamo peru veš ovo ono kao šatro, ma ništa, posle su sve krajiške jedinice morali da idu tamo kad su ovaj Italijani kapitulirali. A ovaj mu kaže, Andrija Hembrang je u Kasato sladole tad, pazi, 43. A Kasato sladole, ja sam ga video, možda nisam jeo, da ti kažem. Ovaj, a, da. Da. Hoću da ti kažem kako je živo. I ta je bio, na primjer, špijun na više strana. Evo i sin mu nije uspio kod Tuđmana. Bio je ovaj ministar financija. Da. Pa ga ovaj smenuo. Znači, to je sve u krvi. Jer, pazi, Andrija Hembrang, on je oslobođen iz Jasenovca. E, Mićo, otišli smo sad daleko. Otišli smo, da, samo hoću da kažem kako oni stalno teraju svoje i isteruju. A mi, pazi, ovo Hrvata što je bilo ovde, evo, ima danas koliko, gde je otišao, ovaj, ima koji su mnogi ostali, ovaj, koji su za ovako, mislim, za normalne ljude, a ne šta ja znam. Jer oni su čudo, vidiš i ovaj novinar šta je pričao preko televizije i tako. Da. A možda misliš kako ovi Albanci dole sad kad su zadojeni sa onom Clintonkom i Clintonom. Razumeš? Samo pravili spomenik i ovo ono. Da, a što... I industriju napravili sve, ali pazi, zatrovali, to je... I nikom ništa, kao milosrdni anđel, oni su ovde nama lom napravili. Ma možemo i mi to da omekšamo i da rešimo, da uzmemo Tačija, neka ga Vučić uzme za ovaj koalicionog partnera. Da. Kao Rasima, kao ono i da eto, imat ćemo onda raspoređeno pravilno svu... Pa deće, znaće se ovi način. Znaći će se. Znaće se, ja verujem, dobri su. Da, da. Pa verujem u njih, ovo znam ti govorim. Je, važi, važi. Mora da budemo, samo da budemo složni. Je, i da čutimo kako reče čovjek. Ne treba pričati više o NATO pešadi i o... Da.
ovim žutima. Dobro. Nema, oni ne zaslužuju nikak da je u drugim zemljama to bi bilo na robije. Kako? Da. I oduzeta imovina i sve. A ne ovde sprdaju se brez i u skupštini i sve, sramota. Kad čujemo onog Živkovića što lupeta i to takom silom on ide i argumente neke i to. Tu je jedino može ovaj Marijan Ističević, on mu lepo odgovori čovjek i sve, ali ovo tuga. Hvala mi da vam kažem, samo jedinstvo nas spašava. Dobro, samo sloga. A i u propasti, neki izlazi. Jedinstvo sa Dačićem... Pa jeste, barom znamo na čemu su. Da, jedinstvo sa Dačićem, sa Rasimom, to nas spašava. I Tači. Ne, ima svak svoje mesto. Pa jeste, važi. Važno, očistit će se to. Važi, prijatno. To zna koji su tu manevri. Važno je da Nemac. Da, što kaže Kori Udovički, prirodni odliv će to da reši. A to je Nemac. Da, prijatno. Prirodni odliv, znaš, Nemac. Važi, Mićo. Ajde, pozdravljam. Pozdrav za Miću Pandura. Međuvremenu nam se javio Vita Godominac, pozdravio sve gledaoce i nije mogo da se uključi, vidite kako to sada je trenutno na razgovorima u Želvozu, vidjet ćemo šta kažu jadni radnici Želvoza i Smedereva. Halo? Halo, pomaže Bog, dobar dan. Dobar dan. Pa gde ste mi vi, evo malo? Halo? Kako kaže ono, daj ga Bože dade, daj ga Bože uze. E, znate, kad je ovaj ciganka varila mleko, rašpore tu, ona nadošla, kada je, jao, vidi, super. A ovo splasnula, kada je, daj ga Bože dade, daj ga Bože uze. Tako i, evo. Halo? Halo, ja sam pogrešio ovde, nešto prekide vezu. E, nema veze. Šta ima na ovo? Pa evo, nema mi nekoliko dana, vidim... Evo ja sad... Moji zemljaci počeli ovde, jao... Počela malo revolucija u glavi, počelo svetlo da kraju tunela, koliko ja vidim malo. Pa vidim i ja, svi kažu, ajde, treba nam nešto da radimo. I jeste, počeli su da vas citiraju. Pa ja vidim, znate šta, ja sam malo se povukao, ja sam rekao moje stavove i glupo je da ja ovaj... A dobro. Izdršavam i ono sve, ali sam vidio šta će narod okolo malo da... Da. Vidim, moj ovaj kamenarac se javio odavde iz kamenara, to je super, naše selo, oni imaju tamo jedno 27 materijski bunara iz Kopalicu i super, na Rusima to se radi, sve ono sam ja pričao vama, što je, što mene ovaj iz Beograda ubeđa da nije, da je nemoguće. I šta kaže on čovjek, evo, sve smo mi uložili, dajte nam vodu, što ste nam rekli ljudi. 3 kilometra, pa mi odavde... A ja sve znam, sve sam ja upućen ovde s njima i ovo, to je 3 kilometra samo i to su im obećali, oni su uradili svoju mrežu ovo sve. Ali evo gde živimo i u kojoj državi mi živimo, verujte mi. Nego ja se javim u drugom kontestu, u kontestu našeg Jove, prvo ovaj, ujutru se je zvao prvi ono. Aha. Što gospodja naša iz Beograda kaže, šta reče, dosada je, kaže, i ovaj, i ono, ja stvarno... Rekao sam, ne želim nikog da vređa, ne želim sve, samo želim toj gospođi da kažem da je jutros gospodin Jova, znači, izneo najkrucijalniju stvar u Srbiji, po meni, ako može svoje mišlje da iznesemo, ako dozvoljavate, kako da ne? Znači, to je pitanje svih pitanja u Srbiji. A to je ono što sam ja pričao, što ste mu vi rekli, verovatno, kao apropo mene i sve ovo što smo pričali pre. Znači, oduzimanje zemlje našem geđi i našem voznom puku, znači to je to, znači ono što je on rekao i ono sam ja rekao prošli put, preko dispariteta cena, preko 4% iz budžeta izdvajanja, a i ti 4% evo nisu dali, sad će nešto da podmazuju, sad će nešto do izbora sigurno daju, nešto obećavaju, to je samo zbog izbora, sigurno to. I sada lepo rekao gospodin Jova, kako je moguće da... Nemačka jedna koja sa 80 miliona stanovnika izdvaja, ja mislim, 40% iz budžeta svog. A zamislite koji budžet Nemačke, to nisam sada zadnje znao. Zamislite sad njegovo izdvajanje subvencija seljacima i na svakog tovljenika
koji tenis hoće dođe ovde, on daje 20 evra po tovljeniku. Ja sam ovde na moje seljake sada, sve su obori ovde stoje prazni i sve je spremno da se napuni. Samo kare neka da 20 evra po tovljeniku, odmah ubacamo od 100 do 200 tovljenika, ubacam odmah. Znači ja za 6 meseci dok tovim imam 2000 evra za 100 tovljenika i sve će da uzme u tov. I šta će nama tenis? Znači, ono što sam ja rekao, pa zašto 4% iz budžeta, šta kaže on, bilo je 5 po ustavu i to nije dao i to su smanjili. I o čemu govorimo? To je poruka svima vama, hoću sve da vas pobijem i hoću zemlju da vam uzmem i vi neće više da postojite, vi ćete biti roblje, a ja ću da posadim sve GMO ovde semena i sve ću da vam potrujem decu. To je upravo ono što ja kažem, a Todor kaže nemoj ti meni da pričaš i nemoj mu onu politiku, geopolitiku. Pa vidite, to je ona geopolitika, znači njihova ideja. Da. Uzeti gojama, uzeti seljacima zemlju i napraviti proletere od njih. A svo roblje nabiti u kostu, a gradove je kost logore. Ne, ali vidite... To me to ubedi da nije. Evo ja ću, bilo sa Todorom, bilo sa kim, dođemo tu kod vas, jer ovo uvek neću dugo da uzimam 5 minuta vremena samo zbog toga. Ali, znači, došli smo sada do onog glavnog pitanja. Da li će Geča da da zemlju? Ništa više, to je sad glavno pitanje. Ne znam sad šta vi mislite, gospodine Travica, da li se slažete s njime ili... O čemu treba da raspravljamo više? Evo sad ja sa prijateljima ovde sečemo ovaj kulen. Žao mi je što niste vi se ovde s nama. Pijte zdravu hranu i da vidite šta je i šta mi možda proizvedemo i koje su naše komparativne prednosti. I kako je naša hrana, kako je naša jagoda, malina, kupina, šta mi imamo, šta nam je Bog dao. I šta žele oni da nam uzmu. Neće Geča da da, ali će da mu opnu. Pa Geča ne da, ali znate kako, preko dispariteta cena samo sada se stvara u parlozi, što je više parloga. Kada bude Srbija prekrivena parlozima, onda se donosi zakon, zemlja je strateška, znači mi nema, oduzivamo zemlju, i onda ja sada, koji moj 5 hektara sam pokrio vodom, on uzima i meni 5 hektara, jer oko mene je sve parlog. Razumete? Jasno. Znači, ja što hoću da radim, a sad, znači, šta je alternativa tome? Alternativa tome je ono sam rekao. Znači, pobeda ove vlasti, smena ove vlasti, donošenje zakona o poreklu imovine političnih tajkuna, oduzimanje sve imovine, formiranje državne investicione banke, znači državna investiciona banka, koja će pre svega svakom seljaku i svakom domaćinu usmeriti sredstva i za prehrambenu industriju, i za industriju traktora, za industriju mašina, sve. Sve je to i pare imamo mi, gospodin Travica. A drugo, nije MMF jedini izvor para. Još postoje tržišta financijska da mi možemo po malim kamatama se zadužimo. Znači, ali svaki dinar uložen u ovo, svaki euro donosi minimum po svim našim proračunima 7 euro donosi profita. Znači, a oni nam to ne daju, zašto? Jer hoće prvo da nam uzmu zemlju, pa oni to sve da ulaže, a mi da budemo roblje kod njih. Pa znam, ali oni... Sada pitanje, ako ove izbore dobije, za 4 godine mi više nema što da tražimo, gotove. To sam hteo da vam kažem. I ono sad pitanje svih pitanja, znači. Znači, ako sada bude, svaka čast ljudima u gradu, svaka čast penzionerima, sve ovo, gospodin Jova lepo rekao, mi smo za sve vreme sankcija i selo je odgranilo ovaj narod. Pa da, što je rekao ministar financija pre neki dan, ako vam se ovde ne sviđa, vi tražite drugu zemlju. Jeste čuli? A to je rekao. Pa da, tako je rekao ministar. To je rekao, to će onda kaže meni da je moj deda, da je moj pradeda, da je moj deda na Solunski front bio. To je rekao. I gde su oni svaku stopu ove zemlje krvi zalili. Jeste. I on je to meni, on će to meni da kaže. Da. I znači, i on će meni da dovede Arape ovde i da zida džamije ovde u mojoj zemlji. Pa eto, vidite. E, moj brajko, gde smo mi, gde se nalazimo, evo pozivam narode srpske, dođete ovamo. Ne radi se ni o geopolitici, ni bilo kojoj politici. Ovde se radi o kolonializmu i o politici ubijenja ovog naroda. O tome se radi. I više nema šta da ćutimo, ovo je zadnje, gotovo. Evo u Vojvodini počne da uzima zemlju. Znači, a mi smo, stakara Jova, mi smo sledeći. Znači, mi smo vamo sledeći, nema tu šta. Znači, nije nama... Ne radimo mi kad zemlju nemamo. Bio sam na poštu 20 godina kao diplomirani ekonomista. I uništili firme, uništili sve. Vratio sam se kući, hoću da podignem ovu zemlju i da podignem sve. I on sad unižava i ovde. I da ćemo mi dalje? Nema de. Da, ovi sa Kosova pobegli, ovi iz Hrvatske pobegli, ovi svi. Svi su napustili svoje. A gde ćemo mi? Kod Rasima. Pa desimo kod Rasima, idemo u Novi Pazar. Da. Idemo kod Rasima. E, sve su priče rečene, gospodine Travica, sve je pričano. I ovako sva tela dio idu u Novi Pazar. Pa
Pa idemo u Novi Pazar, idemo, nema problema. Sve su priče rečene, gospodine Travica. Ovde je samo pitanje ovaj narod, da li hoće da čuti. A šta kaže, neću da ovaj našeg onog Čiču malo iz Paraćina kaže, čuti, ajde čutimo. Da, da čutimo. A celoga veka da čutimo, a dokle čutimo. Jeste, jeste. A ti si došli mi ubijaš decu, došli si, donosi mi GM hranu, donosi, tajno mi prodaješ GM semena. Ne. U Vojvodini ti tajno daješ GM soju, evo, pioniru, pionir je Monsanto kompanija. Da. Znači ti protivno ustavu i zakonu ti prodaješ semena ovde, a zna se da je GM seme rak za zemlju. Ali nije nama kriv ni Tenis, ni Janko, ni Marko, krivo je naša vlast koja to omogućava. Naša vlast, ali smo krivi najviše mi, gospodine Pravica, zašto sam ja rekao revoluciju u glavi ovde. Da, jeste, jeste. Mi smo krivi, onaj gospodin je lepo rekao, svaki narod ima onu vlast kako je zaslužio. Da. Znači, ko će opet glasati za ove? Pa jel se vidi da su NATO plaćeni, jel se vidi? Pa ja, ako ovo kaže ne vidi, evo. A ko kaže da oni neće nas da pobiju, evo nek dođe, da nek dođe bilo koji ovde, i Todor i bilo koji nek dođe ovamo. Da. Dođemo kod vas tu da ukrstimo, jer ovo se radi sad, ovde je pitanje domaćina sad ovde. Da ukrstimo sad ovde mišljenja bilo gde. Jer ovde se radi o životu i smrti, ja mislim da ovaj narod to mora da shvati. Ako sada ne shvati, ajde, evo idemo dalje. Ubistvo se nastavlja dalje, gotovo. Znači, svaki kolonizator završava, ovo je kolonija koja se završava sad, s oduzimanjem zemlje ovde. To je to. Evo ga, Orban već ne da. Buni se Orban, ne da izbeglice, ne da ovo. Češka ne da, Slovačka ne da, Poljska ne da izbeglice. Već, i šta reče gospodin Jova, hektar zemlje nije prodat u Europi, više tamo. Da. Nigde. Da. Znači, ko je, pored ljudi, ko je najveći resurs? Zemlja, plodna zemlja i voda. A u Briselu oni su izglasali da voda sada i vodovodi svi sad u Srbiji, bilo gde. To je građevinsko zemljište. Znači, šta planiraju? Da sve te vodovode oni uzmu. I bilo trovanje preko vode, znači, preko, oni, znate šta se ubacaju? Oni će uzeti sve vodovode i sve banje i zemlju. I šta smo onda mi? Ko smo mi više onda u ovoj Srbiji? Dobro, hvala. To sam teo, gospodine Travica, i vidim, ja se nadam da će malo neka revolucija u glavi da se napravi i da se malo ovo svetlo na kraju tunela vidi, verujte. A inače, što se tiče stranaka i ovo sve, samo birajte, znači, koje, gledajte koje su NATO stranke i koje su, ništa drugo, i koje su protiv NATO-a. E sad, to je ona nesloga što ja kažem. Zašto je vi ko obožni složi u množi? Pogledajte sve stranke za Rusiju, imate 5 stranaka za Rusiju, evo redom. Ekonomski pokret Dragaša, Dveri, zajedno sa onom Sandom Rašković, neki zavednici za Rusiju, onda idemo se, pa dajmo ljudi u jednu kolonu, daj da vidimo gde smo, bre, daj da se složimo negde, bre. Dobro. Izvinite, gospodine, to je, to sam teo. Vi ste... Sve hoću, samo argumente, i ako treba dođemo tu kod vas, može Travica. Važi, uvek, uzdravlje, pozdrav veliki, svi. Prijatno. Ali vidite, neke stvari ima, što kažu ono, i providne stvari. Pa evo koliko daleko idu. Kao da li ljudima popust za plaćanje računa za električnu energiju, koje inače računi su sada katastrofa, duplirani su. I rekli do 25. ko da ima 5%. A danas nema recimo penzije. Kako će ljudi da plate to? Znači, ti ga teraš da ne može i to, i tih 5% da sebi uštedi, a na veliki račun 5% i nije malo, znate. Tako da, sve je samo priča, sve je laž, i eto, halo? Dobar dan. O, dobar dan, kako ste? O, veruju, dobro sam, blagoslove. Budi pozdravljen. Hvala takođe. Sve najlepše želim ti. Super. Šta vi radite? Pa nema, pusta reka je mrzla, krijela, kanalizacija, nigde nema. Žabe, ove rakove, nema ništa. To nema za pročišćavanje vode, pijemo vodu, nikakvu, jedenski nesiti slada kod nas, hepatitis, ljudica, lipovica, pečenjeva, zvestovac, kukveš, šarljam se, draškovac, menjam, tođe brijanje, sve to bez vode, nikakvu vodu nemamo, a ceo li za vodovod
godine i tako si stojim šakte, nema voda za piće, nema ništa. I mislim da gradonačelnik što je iz Leskovca ništa ne misli o srpski narod i od naše dece i pravunci i unuci. Sve se to razvoljevalo. Ljubo, svojima elite. I sada postoji kod među, između Međe i Brijanja. Da. A su oni na to zlikovci, drago svoje, gađali sa opovenjeni o sirumašini uranijum. I niko, kad sam ja, negdje sam, ne znam, oko 2 km sam daleko od to strelište. Mm-hmm. I kad sam orao jednu njivu od Dedare, imam onaj ušten traktor veliki, kad nešto da tu je dao majku, šta je ovo, ono gvožđe, ono krivo od rakete. Kad mi zvadim ja ono čudo, ono se sija, ono čudo, nisam smeo da pipnem. I mislim da NATO zlikovci, oni su izvršili nad srpski narod genocid. Evo, gledajte šta rade Grlić Matorice kod žena, pa organi za varenje, sve je to. Naši lekari to ne smeju da su da je to od toga. I rak karcinom, to su dune bolnice. U Nišu ne možeš da dođeš na red, na zračenje ne možeš ništa. To odbrati pokvareni. Nije, kao mi smije, javio se jedan mislija koje je glasno, koje je udarao u one šerpe, u one lonce, ja sam tada radio, mislim, gore u bolnici. Mm-hmm. I mislim, je udarao u lonci, u šerpe. A zato su oni imali, mislim, su imali improvizorni 30.000 radnih mesta. Imala je Duvanska 2000, pa je imala mašinska je imala 12.000, 15.000 radnika, pa je imala elektronost 24.000 radnika, pa je imalo Vulkan, najbolje semelinje, poljoprivredne mašine, sve ovo čude, pa jasilac. Imao je pumpe za traktore, za čuda Božja da izbacuje vodu za polevanje. Ja sam imao jednu pumpu za traktor i to se sad pokvarilo i nema ništa. Da, čuvene su pumpe iz firma Jastrebac koja je proizvodila pumpe. Tako, da, da. Dobro. Hvala što ste se javili. Ajde, budi mi postavljeni, ali ovo je šesti na pomar. Nemoj bude kapitalizam. Divi pa da uzimaju sve što kaže prethodnih zemlju da nam uzme i da radimo kod njih kao robovlasnici. Neće, sve najlepše ti želim. Prijatno, takođe, evo Veroljub iz Puste Reke, čuli ste poštovani gledalci, kako je tamo, kako je nekad bilo u Nišu, tamo u Leskovcu, ali šta da se radi, da vam kažem, nešto je krivo rukovodstvo, nešto su krivi ljudi, nešto je kriva zastarela tehnologija, nešto nekonkurentnost na tržištu, sve pomalo, ali tek taj žal za tim vremenom možda u ovom trenutku i ne treba da ga bude. Moramo da postanemo svesni da to više nema tih državnih i društvenih preduzeća, da je to otišlo u privatno, ali ne možemo da se složimo sa tim da je privatizacija morala da bude na ovaj način, da je Agencija za privatizaciju praktično 80% privatizacije uradila štetnih privatizacija, da nisu nađeni strateški partneri, da nije nastavljena proizvodnja i da su uglavnom ljudi završili na ulicama, što je najtragičnije. Znači,
nemamo ništa protiv da bude privatno, ali nije uređeno kako treba. Halo? Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan, pomaže go. Odakle zovete? Ja sam iz Zvečana, Danilo. A, Zvečane, šta ima novo? Pa evo, niste prošli kut sam pričali, razgovarali, baš ima lepe teme da se otvore i sve to. Aha, šta radite? Pa evo, niste, bio sam malo za božićne praznike, za božić i za sve. Uglazimo kod porodice svoje, vratim se dole iz Šumadije. Aha. Pa sam se sad vratio nazad u Šumadiji. Vidio sam kao šta se radi, da li je teška situacija, borba za život, što bi se rekao i šta da se radi. I eto, vidite, svuda je kad pogledate isto. Ma kako, ima još gore i gore. E sad znamo što se izdešavalo, sad će da se dešava ovde i u centralnoj Srbiji. Jasno. Evo sad kada sam bio dobro mislio da budem malo opušten sa svojim porodicom, to je ono što sam pričao. 11. januara sve su integrisali moje kolege iz civilne zaštite u UČK državu. Pa sam se isekirao, pa sam se zadesio tu, rekao šta je ova guža, tek vidim sve moje bivše kolege, brže da se potpišu, da priznaju Republiku Kosovo. Zašto oni to, zašto, koji ime njima to pravo, oni to da rade nešto što daju, što nije njegovo. To je i moje i tvoje. Da. To je Kosovo, nije samo moje. Da. I koje je meni pravo ja da dajem nešto što nije moje? Oni time popisivanjem, uzimanjem šiptarska dokumenta, oni daju nešto što je i moje i tvoje. Jasno. Koje ime pravo, a svako će da odgovara, doće vreme da se odgovara, pođem prvo od sebe. Ako sam ja nešto loše uradio, prvo ja da odgovaram. Ali, evo i na primer, vidite šta se radi za Srpsku Novu godinu. Onaj žalostni Teodosije, takozvani neki episkop, što je prognao svog vladiku, svog oca duhovnog, vladiku Artemija, što je prognao i monaštvo, što je prognao za Kosovo i Metohije. O tome se sve ćuti, a to treba da se kaže. I taj Teodosije, on slavi, zamislite s kojim slavi Srpsku Novu godinu, sad 14. Slavi je sa Mustafom. Kucaju se tamo sa čašama, tamo vamo živeli. S kim ti slavi, bre? Sve sa zločincima oko tebe, bre. A možda imao zadatak da ga privoli da ide sutra u Brisel? Pa da, imaju svoj zadatak, pa vladili ste, to je normalno. Da. Jer kad ti ljudstvo integrišeš, doće sad na vremu, sad je na redu i crkva, onda i crkvu ti da integrišu. Da. Pa to ide normalno, takva procedura. I kako ćeš posle ovaj u vlast uspjeli smo da odbranimo, a ti učestvuješ u tom integrisanju i ljudstva i crkve. Da. To je strašno, to čovjek samo kad pomisli Kosovo se diže na glavi, verujte mi. To je van pameti. Pa da li postoji na planeti jedna vlast u jednoj državi, u bilo kojoj državi, da je prodala svoj sopstveni narod? Možete reći gledocima. Ali postoji da mi nađe jednu državu je uradila tako da je prodala sopstveni narod. Radi čega? Radi ništa. Radi vlasti. Radi vlasti, da. Da. Nađite mi jednu državu na planeti, da li postoji? Osim Srbije. Evo i Šešelj. Priča se i o strankama i to sve. Pa Šešelj je najveća prevara. Šešelj je katastrofa i ja nisam otkrio do 2-3 meseca. On poziva direktno svoje radikale dole da izađu na šiptarske izbore. Pa to je katastrofa, još oni iz radikala pa ne mogu da veruju. Šešelj je prevara velika. I kad on poziva svoje radikale da učestvuju u šiptarskim izborima, to je katastrofa. I čovjek sad nema za koga glasa, nema, ne postoji. Evo, za koga da glasam? Za Dveri. Mislim, to je sve više providno, bre. Providno, ma kakvi, nema čoveka da se nađe, da izbavi, da pomogne srpski narod. A ne samo kako da ukradu, kako da zarade. Katastrofa, mislim, to je već, evo sad sam se vratio u Šumadiju,
hvala Bogu, i pčelarstvom, imam malo kozice, malo priroda, malo čekam tečno dok mi završe dole školu, jer škola mi blizu na 50 metara uzvrećan, pa čekam deca da mi završe školu, četvrtu godinu, imam dva sinja, hvala Bogu, i posle gledam sve da ih povučemo vas. Jer sad još, prostaje vreme, još morate na KS table da se voze kola i, znači, sve to slovljava, on zatvara svoj krug. Znači, oni zatvaraju svoj krug, nas su stoške tu. Sali, jedno, kažu, slušam Đuriće, kao na prelazima, kapi prelazi, oni dođe dole sve carino, sve piše borno, carina, sve, završavaju posao svoj, a sve se to ću, ja ne znam zbog čega. Da. Da. Eto, šta da vam kažem, znači, nema razlike između juga, Šumadije, centralne Srbije, sve, što kaže, ako nije sada, stići će talas kasnije. Pa dobro, a šta, ali ima leka? A? Ili ima leka? Znam šta, ovde samo Bog može da nam pomogne. Kad se, okrenemo pokajanju, mnogo smo grešni narod. Ovo je sve Božje dopuštenje. Treba se pokajemo. I za sve. A ne, da idemo kod pape, kod antikrista, tu dozimamo blagoslov. I da zelimo pasivnom narodu. Jer išu Amfilohi i Rimej. Demek nije priznao Kosovo. To je antikrist, to je najveće zlo. Treba da sačuvamo svoju veru, svetosavsku veru. Kako su naši stari to ostavili u amane, tako mi da predamo svojim potomcima. To je katastrofa. Prvi koji je jedini vladika koji je branio Kosovo, to je vladika Tinije. Oni su ga prognali od ozdo. Zato što nije primio Bajdina, što nas bombardovali u svetinje i sve. Međutim, imate u monaštvu oni koji su prodali veru za večeru. Znači, oni su primili Bajdana i posle takva oluja bila monaštvo da su bili dole na Kosovu i Metohiji sve prazni manastiri. Sve u manastiri je bio po jedan monah, onaj koji se prodao. Ali u progledanom monaštvu, posle pod centralnim Srbiji se vršilo suda i hvala Bogu, da se pomolim Bogu. Ja popa dole, ovog lokalnog, koji je primjer radi... priznaje ovu vlast koji je nikad bio nije na bojkot protiv ovih šiptarskih izbora, nikad nisu izašli, nikad nisu se oglasili. Znači, oni su prvi u dečan, onaj Sanja Janić, on je prvi sedili sa Tačem i tamo uzeo njihova dokumenta i sve. To je katastrofa dole. Ne može sve za dva minuta sve da ispriča, za šta se primjer radi pet minuta. Dobro, evo, lepo ste rekli, da ne bude posle da nisi te rekli. Da, ja to, znači, ukratko, hvala Bogu, znaš. Jasno. Znači, ukratko i sad, posle Boga na monaštva je parče rasizemske. Da. Zar misle da će da bude dobro i narodu? Da. Neće, to čeka i nas. E, jasno. Kako je monaštvo prošlo, mi ćemo još gore da prođemo, jer nismo uspeli to da sačuvamo. Jer on im je bio otvor u nepriznavanju i zbog toga su ga prognali. To imaju procedura. Jasno. Dobro, hvala što ste se javili. A evo, na primjer, iz moje firme, kada se bile za integracije, samo nas, devetoro u opštini Zvečan, nije se integrizovala. Devetoro, u Mitrovicu, u opštini Mitrovicu četvoro. Ruka i sramota, svi stišli za pare. Kaže, u sebi kući. 405 stara uzimamo šeptarice da mi daju i imamo penzija. Leže čoveče, to da si meni i moju porodicu si prozio. Katastrofa, šta se radi, to nema državna bezbednost da vidi, da otkrije ko šta, ko rasprosti države, da se aktiviraju. Nego sve su zauzeli i još srljaju. I dalje Srbija srlja u propast, ako se ne trgnemo malo. Samo može vam pomogne. Verujte mi. Eto, čuli smo iz prve ruke šta se radi dole na Zvečanu. Hvala, hvala još jednom. Ništa, nikad zbogom. Prijatno, sve najbolje. Evo, čuli ste da još uvek ima oni, kako kaže, koji se prodaju, što kažu, daju veru za večeru. Ali da nije lako igrati, da nije ni prekidano, ne još uvek, ali eto, ta politika ne može da se odvoji kad neko kaže, ne znam, spoljna, unutrašnja, pa ne vredi ti kao imaš dobro spoljno, a da nemaš unutrašnju i obrnuto.
Znači, mora da budeš kompletan u toj politici. Inače, ti svako može, šta će nama tenis, šta će nama ovaj ako si uništio svog seljaka? Halo? Pomaže Bog, ja. Dobar dan. Oho, dobar dan, kako je? Evo, ledeno malo. Šta ima novo? Kako je kod vas? Pa kako je, lepo, ojužilo. Ojužilo, pa dobro, da će Bog, šta je zima je zima, šta da je radimo. Da, nije kao u Washingtonu i u Njujorku. pa Bog sve vidi. E, da lome, oni Boga. Ali ima i tamo nešto zbog naroda, ne onda strada zbog političara. Ma jeste, ma nešto ima, nego što ima je našeg, što naših ljudi ima puno. Pa ima, pa zna, meni je pri svoje vremena u Chicago živao, pa onda u Akronu kod Detroita, pa u Orlando, kod Miami Beach, tamo je umro, on je bio, još pre, između dva rata je tamo otišao, pa pa znam, ali niko nije ni otišao tamo zbog masnih kolača. Nego pobego od ovih usrećitelja. Oni je sada prva zemlja u svetu pozivu Moskova. Pa jest. Ovi mladi, verovatno je to tačno, ne znam. Pa kako, oni su prvi, pa i naciste su angažovali posle rata, kamoli. Tako je, pa da. Šta ima danas, koja tema je bila? Pa danas ima tema izbori, ovaj, što kažu ono poljoprivreda. Ja mogu danas da ne dotičem tog politika, samo ovo da proslavimo mi malo ovo o uspehu naših delfina. E da bome, o vaterpolistima to nismo još dali doprinos. Ajde čujem. Što imamo ovaj što imam zamerku kao i mnogi ljaga je na organizatore oni šest dečaka koji su osvojili medalje na matematičkoj onoj olimpijadi, zašto nisu primili? Zar je ta, kako ih nije sramota da... Ma ne, to očigledno ne. Šestorica da su zbili, srušio bi se balkon, ne može izdržiti. Ma nije zbog toga, nego očigledno da tu sa dečacima nije, dečaci su tražili, ja verujem to, da samo gledaju iz prvog reda utakmicu i to je očigledno oni da, trebali su, ali s njima trebali su da budu na balkonu, ali oni su sami, da bome. A eto, tako da, dobro, ne bih ulazio sad u tu tehniku, zašto nisu bili. E, ajde čujemo to. Mogu ja da to sad ne, dve kratke, baš od delfinima. Da. Može. Može, može, ajde. Evo, opet su srpski delfini u prepunoj srpskoj areni pokazali celoj vasioni koliki su dometi njini. Oni su prosto nepobedili, u slatkoj i slanoj vodi ne potopili. Uspesi su im neponovljivi, oni su srpski zlatni anđeli. Uz bodrenje voljene publike potopili su sve protivnike. Pobedili su sve pritiske i stigli do zlatne medalje. A himna Bože pravde se orila iz miliona srpskih grla, malena Srbija sinoć je slavila, celu Evropu opet pobedila. Iz tople vode u hladnu noć izašli, ledeno veče do usijanja doveli. Ono što su Srbiji poklonili, da će Bog u Riju da se ponovi. Valjda hoće. No, valjda hoće, ja mislim da. Mada što kažu, njima je stvarno najgore. Svi očekujemo da nam nekako oni nadomeste sve ono što ne valja kod nas i ono svaku, svu muku što imamo, da nam oni nadomeste, a mi ništa nismo doprinili. Oni da ne igraju dečaci širom Evrope, mi ne bismo imali takav tim. Znači. Ali oni tim svojim uspesima i onih ljudi koji nas i onih koji nas vekovima mrze, oni navlače tu mrznju još više na Srbiju. Mnoge ne mogu da trpe da jedna malena Srbija bude na vrhu, pa u bilo čemu. Da, dobro je ovo što ste napravili, nego javljaju se ljudi, očekuju od vas i jednu pesmu oko ove koalicije Vučić i Rasim. Pa šta je, ja sad mogu, pa to će da bude, da, ali evo ako baš hoće, evo neko, mogu... Ne mora sad. Ne mora sad. Ne sad. Imam još jedno od delfinima. Ajde, još jedno. I da završimo taman za danas. Srbi su noća slavili, NATO su opet osvojili. Celu Evropu pobedili i sve ih redom potopili. Opet su svetu dokazali, nadmoć su svoju pokazali.
one su za nas mali, a mi smo Sarajevi pravi. Dugo će Srbija da slavi, uspeh je veliki pravi. Dok se Evropa uvodi dalje, Srbi su delfini pravi. Srbi su narod maleni, na istoriju svoju ponosni. Zato nas Zapad ne voli i hoće opet da nas pokori. Eto. To je moj doprinos. Važi. Bože zdravlja. Hvala lepo, hvala lepo. A ovo što se tiče, ovo, vidite, ovaj, sad, slušao sam premijera, kancelara, samo je ženu dve, tri rečenice. Ovaj, slušao sam da i ono, ajde, moram, s tim prilika, jer stalno je ono, protekli. Pa, taj Rasim Ljajić, on je u svakoj zadnji 15 godina u svakoj vlasti. Ja. Njegov prvi pomoćnik isto je u svakoj vlasti podržavao ili bio. Pa šta će čovjek kad ima program? Ima program. Da li nas... Pa, ajde vidim, program. A stvarno više, do godine bit će bolje, a evo već 4 godine, 5, a nastaje, da, bit će bolje. Da. Nego. Važi, sve najbolje. Hvala, bio je to naš ITB-jac, hvala lepo, čuli smo, hvala poštovani gledalci za danas, toliko, ponedeljak je, znači, evo, izgura smo ovaj prvi dan, kažu ponedeljak najgori, zakazujem druženje za sutra u 9 sati, pozdrav za Kuršumliju, sve gledalce koji tim putem prate i normalno sve naše gledalce širom sveta koje nas prate putem interneta. Pozdravljaju vas Petar Dević i Dragoslav Travica. Hvala na pažnji i do gledanja sutra u 9. Prijatno.